Dobrodošli u Triangle, u emisiju koju će ugostiti najveće imena regionalne borilačke scene. Naši prvi gosti imaju jako zanimljivu priču, a ko su oni i gde smo bili sa njima saznaćete u nastavku. Čast da budemo prvi gosti, da otvorimo ovako nešto lepo i dobro. A što se tiče medicine, pa pokojni deda nam je bio lekar, on je bio kardiolog, internista i nekako zajedno smo obojica dosta odrastali uz njega, jednostavno smo bili vezani dosta za njega obojica. Mislim da je on nam usadio tu neku prvu ljubav za medicinu. Nemanje prvi to krenuo, a ja nekako pored dede i pored Nemanje nisam imao nikakvu drugu opciju u životu. Mislim da nikad nisam razmišljao ni o čemu drugom. Tako da jednostavno se javila ta ljubav bukvalno od kad znam za sebe. Ono deda dok je bio, on je nosio onaj kratak, onaj mantil beli koji ja sam povremeno volim da nosim, koji je meni bio do članka, da ja to obučem, sa 5 godina sam ja i se igrao lekari. Ono, svi pitaju šta ćeš da budeš ovaj drugi, ne znam, advokat, astronaut, vamo tamo. Ja od kad znam za sebe sam želeo da budem doktor. A tako i on, tako da je jednostavno, znaš kad ti je usađeno nešto na rođenje i tako da je to, hvala Bogu, stvarilo. Jeste on je starta nekako bio, on je voleo mnogo tu medicinu i onda je on nama to prebacio. Ja isto nisam nikad razmišljao ni o čemu drugom, tako da to ne bi bilo ono jedina opcija, pa ako uspe, ako prođe, prođe, ako ne, ništa drugo. Na otkud opredeljenje za neurohirurgiju, odnosno kardiohirurgiju? Pa konkretno u moj slučaj, to je nekako, ja mislim, uvek splet okolnosti u životu se tako desi. Ja sam prvo bio na ortopediji, radio sam tu jedno kraće vreme, mislio sam da to hoću, ukazala mi se šansa ovo da probam, kasnije sam se u ovo zaljubio i tako nekako, mislim da je to čoveku, da bi se našao u svakoj grani, u svaka grana medicina lepa na svoj način. Ja sad onako život te odnese na neki put, mislim da to i nije potpuno tvoje utice, da ti sad možeš da izabereš sam baš skroz. A ne znam, mene je zanimala, uopšte me zanimao mozak, kičma, taj neki centralni nervni sistem. Ja sam mislio da ću se baviti ili sudskom medicinom ili neurologijom. Nisam znao da li imam to u sebi, tu hirurgiju, iako me to jako uvek privlačilo. Svaki student želi, mislim, većina studenta kad upisuje želi da bude neki hirurg. Ja sam iskreno mislio da možda to nemam u sebi i onda sam imao te neke dileme, međutim, on me razuverio kao stariji brat jedin koji je već bio uveliko na hirurgiji. Probaj, veruj mi da to nije ništa, sve isto kao i neurologija, samo što ovdje još kušim još operacije. Kad sam došao prvi dan na staž, sam odradio u ovoj bolnici, bio sam prvi dan sam ušao gledam, kad sam odgledao prvu operaciju, rekao sam ništa drugo, samo to ovo i to je to i hvala Bogu da nisam to rešio. Tako je bio prvi kontakt s medicinom, da ste iz medicinske škole krenuli na fakultet ili je bila gimnazija pa medicinski fakultet? Tako je bio taj osjećaj kad se došao prvo predavanje. Pa ne, hoćeš ti, da ja imam zanimljivu priču za to. Ja se suštinski prati, kažem i ne sećam baš tako. Ti godinama, da. Ja sam iz gimnazije, smo obojice, znaš, ali ja ono, nemam pojma, odvijek sam teo tu medicinu, nisam pre toga imao kontakt iskreno. Znači, nismo iz medicinske škole i to. Ali Vuk je već malo, pošto sam ja bio student medicina, on je već malo imao neke uvijeke vize. Hajde da čujem. Ja se sećam te dve stvari. Znači, prva stvar, dolazim na predavanje, prvo čuveni profesor Štimec, profesor anatomije, onako strog profesor, stvarno poznat na medicinskom fakultetu, po strogoći i znanju. I prvo predavanje, svi to rade uvijek, znači prvo predavanje su scapula, humerus i klavikulove tri kosti ramena. I sad dolazi ono prvo predavanje, pored mene sedi neko iz srednje medicinske i kreće profesor koji onako malo naš namerno da ostavi utisak, tu kreće. Skapula se pripravio, ovdje se pripravio, mišić ovdje na latinsko latrano medo, ono to me ovako gledam. Rekao, da odmah odem po ispisnicu i na sačekam ali kraj predavanja pa da vidim šta, ništa mi nije bilo jasno. Pogledam ovaj iz srednje medicinske, još kao klimaju glavu, da kao tu se pripaja stenokleidom, sto ide u slatarom, se pripaja babica s brahi. I ovako gledam, kojim jezikom ovi ljudi pričaju, ja sam latinski imao jednu godinu, prvom razu u srednje škole, ne sam se ničeg. I rekao, a ovo nije ovo za mene. Dolazim kući, kažem Nemanji, rekao, Nemanja,
ne znam šta da radim, samo što svi sam raspakovao. Ja ono ništa ne razumem. Rekao, daj odmah svih osam knjiga da kupim, da probam odmah. I on kaže, polako, gled, prvi dan ti je, sačekaj malo. I sećam se, treba da naučim osam kostiju doručena. Ima osam kostiju u ovom malom delu ovde. I bukvalno suze ronim od onog knjiga, ne, ne da zapamtim njihovu građu nešto, u svih osam naziva na latinskom, rekao, pa ja ovo nikad neću moći. Međutim, sve to samo u početku, tako, vremenom se navikneš, uđeš u tu literaturu, tu nomenklaturu na latinskom i jednostavno to onda kreće da ti bude opušteno sve. A zahvaljujući njemu koji mi je ono rekao, slušaj, ti iz medicinske škole imaju neko predznanje i to je normalno da oni u početku, a ti vrlo brzo za dve nedelje ti sustigneš taj osnovni koncept latinskog. Ali, kažem, dosta traumatično prvo iskustvo što se tiče meni. Dobro, mislim da je to svima. Da, bilo je, gledam, rekao, no, ali, hvala Bogu, je, dobro ispod. Dobro se završio. Šta vaši nadređeni misle i vaši kolege generalno u sportu kojim se bavite? Da li imaju predrasud? Pa, konkretno sad u mom slučaju, moj nadređeni, onako, ne sad on to pretjerano ozbiljno, kao taj tvoj sport i to sve, ne, kad ćeš to da latališ, da ti kreneš samo ovdje da se postaviš tako to, ali u principu svi vole ljude koji se bave sportom. I ukoliko to ispunjava, mislim da ti učini stabilnim kao psihički, kao ličnosti sami, bitva ti se odražava povoljno i na poslu. E sad, povrede jesu sastavni deo džiu-džice i svi smo ih, nažalost, imali. I sad, u kojoj meri to, ja uvijek svima pričam kad počinju, kada dolaze na trening kod nas, meni onako uglavnom koliko je taj sport zdrav za kardiovaskularni sistem uopšte, što su i pokazali svi regresi koji žive po 100 godina, toliko me, pa jeste, svi su dugovečni, ja. Ali s druge strane, za koštano zglobni sistem mislim da stvarno nije zdrav. Jer i Vuk i ja imamo prste skoro diskrivene, ali za sada to ja mislim da ne utiče na, čak mislim da je pozitivno uticalo eto na moju hirušku veštinu, u smislu nekom psihičkom, tako da, s obzirom da je hirurgija suštinski, ali to stvarno mislim ide iz glave. Da je to neka priča, ne znam što se mene tiče, moj načelnik je bivši, mislim, nije bivši karatista i kajakaš, onako ozbiljan sportista je bio i sin mu je završio LIF i vrhunski sportist i on i dalje sa njim trenira, ali jednostavno ne volim, on je ono, stalno ima jednu istu priču, ja sam Aleksiću, dok nisam krenuo na medicinu, isto tako volao karate, onda sam shvatio da to se u potpunoj koliziji s onim što mi radimo, pogotovo sa neurohirurgijom, ti na poslu, osnovna stvar u neurohirurgiji je očuvanje svesti, a osnovna stvar u džiu-džitsu jeste oduzimanje svesti, da neko ne želi udariš. Tako da je to jedno zdrvo se kosi, ali u suštini gledaju pozitivno na to. Znači ja stvarno imam fenomenalan kolektiv, kad god imamo neko takmičenje, oni su tu da me podrže, da je dobijem dan varanije, izađem sa posla, dobijem slobodan dan, načelnik me pusti, ako imam neko dežurstvo zajedno sa njim, pokrije me, znači stariji čovjek koji je načelnik neurohirurgije, mene pusti, ja sa dežurstva odem dva sata, recimo na tu neku pauzu, odem na trening ili sutradan mi da slobodan dan i tako, znači dosta imaju razumevanja za to. Što se mene tiče, mali je kolektiv, ali razumeju koliko ja to volim, koliko to meni znači i apsolutno mi izlaze ono u susret svaki put kad treba. Mi na neki način maltene sami sebi postavite mušterije, tako što je sport i posao, a da morate da birate, da morate da se odreknete sporta. To ti kao deca. Da, kao ti sad bereš, da, možda tvoje deci. Ja ne znam, ne bih mogao stvarno da izaberem. Razmišljam dosta o tome. Mislim i neku malo veću povredu, pa sam razmišljao da li bih mogao da se odreknem i onda... Ne znam, ja nisam uspeo, iskreno odgovor na to tvoje pitanje stvarno nema. Znači, ne znam šta bih izaberem. Ja sam siguran da ne mogu da izaberem, ne znam da ne mogu da izaberem, nego da ne mogu jedno bez drugog sad. Potpuno ti je to usađeno u, sad da mi neko kaže da se ne bavim neurohirurgijom, ja bih rekao šta da radim, možda ovo se ubijem ovdje. S druge strane, da mi neko kaže ne možeš više da se baviš sportom, isto bi mi tako bilo. Pao bih u depresiju, sve ostalo u životu bi mi propalo što se toga tiče. Tako da mislim da to je jednostavno deo naših života sad potpuno, godinama to radimo. Ono što jeste da medicina ima teške trenutke, meni, ja sam 100 puta, ne 100 puta, ali često si umoran, paramedicinske stvari, u Srbiji toga pogotovo ima i onda imaš i neki negativan efekt. Od džiu-džitsa nikad negativan efekt nisam imao. Znači nikad u životu mi ništa loše nije donelo. To, te sitne povrede jeste, to postoji, samo, znaš, sad smo već i dovoljno iskusni da treniramo zajedno. Mislim, sa tim povredama paziš jednostavno, malo se dodatno paziš, više se istrežeš, više se zagrevaš, ali definitivno napraviti razliku kao kako bez jednog te dve stvari, ne znam, nema.
kad povezujete te dve stvari, da li dobra kondicija ste i save se prenosi na druge operacije i odnosno kad posle tih operacija dođete u drugu salu, kako slažete te dve stvari? Stipe. Pa znaš šta, meni je, naravno da ti sport pomaže da ti izdržiš neke napore fizičke koje je hirurgija pred tebe, da tako kažem, stavlja. Jer operacije su, ajde ja sad više pričam za kardio, ali podvuka je vrlo slična situacija, ono jako dugo traje. Ti treba sve vreme da stojiš, sad onak ja kad lajcima isto objašnjam, ti u stvari stojiš obučenu, u sali je relativno, ajde da kažem, toplo, ne sad pretoplo, ali relativno toplo. Ti imaš preko one sterilne mantije, imaš rukavice, nekad i dva para rukavice, pa ja radim s onim naočarima koje uveličavaju. Maska, kapa. Pa imaš kapu, masku, još plus ti bio ona svetla, ono ko što u firmu ima, to stvarno tako izgleda, znači bio ona, to se zove hladna svetla, ali nisu baš skroz hladne. I ona ti bio u potiljak ovako i sad to traje dnevno, mi ja imam recimo bilo često dve operacije dnevno, to traje po 10 sati. Ti sad treba 10 sati da stojiš nekad kad je frka, kad si potpuno koncentrisan, ti ono ne pomeraš nogu, ja nekad je pomerim ono, ostim kod da je nisam pomerao, ono, moram da istegnem mišiće i tako, ukočiš se bukvalno cel. Tako da, naravno, fizička kondicija ne da pomaže. Bez toga suštinski mislim da i ne može da budeš potpuno fizički, ne smije da 10 sati stojiš u jednom mjestu i da gledaš. Ali kako se zove, ali s druge strane kažem ti, te sitne povrede ti sigurno malo ometaju. I ovo je kozim da kažem, probaj 10 sati da piješ piću u kafiću pa ćeš da se umoviš. Ne ga šigriš. Da. A kamo li da radiš ovako težak i stvarno psihički stresan posao. I onda se i džiu-džica i hirurgija dopunjuju. Džiu-džica ti definitivno ako si u dobrom treningu, a mi jesmo, daje snagu za operaciju, daje ti sigurno tu neku prednost, odnosno neku koja je fizički nesprema, to je logično. S druge strane, ja mrtav umoran i on isto kad dođemo sa posla i to prepoznaju naši ovi saborci, vidi se na nama da smo mrtvi. Nije to samo fizički umor, nekad ti, nažalost, umre pacijent, nekad si psihički jako iznuren. Drugo, opet kažem, paramedicinske stvari, to ću vam možda ispričati ako se dotaknemo te teme. Odeš i jednostavno, posle treninga se tipu bolje osjećaš. Samo je teško doći na trening, a se osjećaš bolje. Možda si, brže ćeš zaspati, možda si još umorniji, sigurno si umorniji fizički, ali te taj adrenalin, ta dobra energija na treningu, taj lučenje kortizola, tog hormona sreće u toku nečega što ti radiš, što najviše voliš, definitivno te digne da ja posle toga mislim sad mogu još ili 5 treninga da odradim ili da opet odem da operišem 10 sati. Tako da jednostavno mislim da je to pozitivan efekt treninga na ovo što radimo, tako da... Super. Da li su vaši pacijenti, vaši kolege, nadređeni, svesni koju veličinu imate u baleskoj džiu-džici? Vi ste oboje crni pojasevi, poznate da kod nas nema mnogo crnih pojaseva. Kako oni to rade, da li to ne dovoljno... Isto čudno, nama je važno svima i vama isto, brazilska džiu-džica je nama sastavni deo života, mi bez toga ne bi mogli da zamislimo se. A i drugim ljudima nije uopšte toliko važno. Znaš, tako da ono, ljudi gledaju to kao neku hobi, kao nešto, neki sport koji nije ni pretvrano. Mnogi ljudi još uvijek i ne znaju šta je brazilska džiu-džica. Koliko se puta dešavalo, sad ne toliko, zbog velike ekspanzije, pre svega MMA, a s obzirom da je brazilska džiu-džica sastavni deo treninga za MMA borce, onda se malo, da kažem, pogotovo u svetu provjera, ali i dalje kod nas je teško nekima i objasniti šta je tačno. Tako da suštinski, ja ne znam da li uopšte moje ajde kolege, do duše neke većina znaju da se ja bavim sportom, da li oni znaju da li to treniram ili da li ja držim trening, ili je dosta njih, da li to je aikido terapija. Ali definitivno kad shvate, to su pozitivni komentari, pogotovo od pacijenata, ja sam ono što dođu ljudi, kao je video sam vas, pošto sad ove društvene mreže su jeli, najveći način i reklame i da kažem te zanimljivo jednostavno, ljudima i meni isto zanimljivo, onda ljudi te vide često na Instagramu, te vide, pošalju ti, čuo sam da ste lekar, našao sam vas na Instagramu da mogu da dođem, onda kad dođe kaže pratio sam vas, baš mi je drago da sam upoznao da ste sportista, i ja sam sportista, imam problema sa leđima, možete mi pomognete, znači jednostavno uvek, niko do sada imao negativan komentar, ali ovo što Nemanja kaže, ipak 98% ljudi nema pojma niti da smo mi sportisti, niti, a i oni koji nešto malo znaju pojma nema što je brazilska džiu-džica. Njima je to isto kapoeira, aikido, karate, kimono. Čak im je karate poznatiji, da, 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 da. Brazilska džiu-džica to je kao, kao tenis i stoni tenis. Da. Čak i prava džiu-džica. Sa tih sportskih ponovo vratimo ove doktorske teme u skladu sa institucijom gde se nalazimo, kako žive lekari u Srbiji? Znači, pa kada dođemo s posla malo u bazenu, unutrašnjem, pa izazimo na spolje šanse. Skoro, znači skoro. Ljudi su, ovaj, znaš kako, ja koji nemam porodicu, osim da kažem ove porodice njega, oca i tako dalje, nisam oženjen, nemam dece, pored džiu-džice živim okej.
ali mi se događa i to stalno u svakom nekom intervju koji sam dao pričam, dogodilo mi se da moj šef je odeljenja, nije baš načelnik, ali je ovaj, 20 godina neurohirurg, spasio je hiljade života, neverovatan je hirurg, znači čovjek koji drži celu neurohirurgiju u malom prstu. Jedan put mi radimo neku operaciju, sjećam se, februar je bio neki 26.7. I ovaj, završimo neku operaciju tipa 10 sati i čeka nas neku bolničku hranu, ono, to je stvarno, nažalost, loše. Ovaj, ja ga pitam, dobro, šefe, hoćemo da naručimo palačinki. I on mi kaže, visok je datum, ja jedem ovu hranu. Sad, kad ti to kaže, kad u tom trenutku se ja posle zapitam, kad ti to kaže jedan neurohirurg koji 20 godina radi, kome je te košt, mislim, razmišlja o palačinci da li da je plati, kome je to visok datum, onda shvatiš da je možda nešto loše. Ali s druge strane, ima mnogo gorih priča, znači, ide na bolje, individualno, to kako se snađeš i tako dalje. Tako da, ide na bolje definitivno, nego kako je bilo po pričama kako sam ranije slušao. Meni, ne mogu da rešim dušu, je sasvim okej, živim sam, imam koliko meni treba, nemam što nemoj da se šalim krips, bazeni, vamo tamo. Biće jedan dan. Da, će Bog, ali ima neka razine, da. Ali što se toga tiče, ja kad kažem ljudima platu, neću sad reći, ljudi se smeju i to im je nekad smešno što su male plate, ali u odnosu na druge poslove... Da li si na prohtelju, koliko si materijalno zahtevan, znaš. Ako mi suštki nemamo baš mnogo vremena, posao nam je, da kažem, težak, posle toga je trening to što nam ispunjamo ostatak vremena, što ukaže i da imamo mnogo više para isto da ako živeli ne bi ništa mogli da. Tako da to je što se tiče materijalnog ovako, što se tiče nekih sad života ovako medicinskog, kao i u svakoj manje razvijenoj zemlji, znači nije baš kao u Africi, nije kao u Americi, nego eto kao problemi su takvi, puno bolesnika, oprema negde imaš nešto dobro, negde nešto ti fali u odnosu na ono što bi ti volao medicinu, svi bi svaki doktor bi želeo da radi na onoj, na Cleveland ili na Mayo klinici da bi imao mogućnost da da tako kažem, se bavi tom najvrhunskom medicinom, ali suština je na kraju kraja da pomogniš ljudima sa onim što ti ovde u tom momentu imaš. Tako da to je, a opet kažem, nije sad situacija, ono ljudi misle naše zdravstvo je baš na najniži u odnosu na Ameriku, smo ispod, ali u odnosu na neke zemlje trećeg sveta smo, naravno, i ljudi, naši stručnjaci su i traženi svuda, mnogi idu privatno i rade to tako nekim zemljama i tako, tako da nije uopšte, kažem ti, individualno je sve. Da, napreduje se u svemu, ja gledam po svojoj bolnici, stvarno sam gledan da budem objektivan. Znači, moja bolnica sada je dobila novu magnetnu rezonancu, sada je dobila novu angiosalu, najsavremeniju koja postoji, znači ne može bolje od toga. U poslednjih dve nedelje smo odradili ponovo neke endoskopske operacije kičme kroz rez od 8 mm. To se ne radi gotovo od Berlina do ovde, možda samo još na jednom mestu, da li u Zagrebu, i to nisam siguran. Znači, ide se napred, rade se i najsavremenije procedure. Perisati kičmu kod razrezu 8 mm endoskopom. To je stvarno, da kažem, nema više od toga, nema bolje od toga. I radi se ovde i, da kažem, možda još u nekoliko centara u Evropi. Tako da daleko to, fale nam neke stvari, neka nam zapali konca. To je sve, verovatno se to događa i u drugim zemljama. Možda malo manje u Americi i u Nemačkoj, ali to je sve normalno. Sada je sigurno se ide napred i mnogo bolje nego što je bilo. Sad, daj Bože, se nastavi taj trend samo. I kažeš da živite skromno, a jedna stvar koju sam to nadovezao je kako reagujete na one komentare kad čujete da su lekari, da naprimaju mi to da se ne može bez koverce, da ne znam, mora ovo, mora ono. Kako to dobro na vas, obzirom kako živite, kako se vam plati i onda kad čujete takve neke priče? Obiti sve to, kažem ti, individualna stvar. Ja sad ne znam koliko bih, ja mogu da pričam za sebe, i do nekle zavuka. Znači, nikad ti ne znaš šta druga osoba suštinski radi. Ja mislim da znam, ali... Ja mislim da zavuka znam, ali u principu... Nikad to ne možeš da znaš. Ja iskreno, izvijem što prekaj, nikad nisam vidio da neko uzme to. Ja sam jako protiv toga. I tome, nažalost, da kažem tome, ja ne glumim altruistu i nekog sad ko ne bi volao da ima više para i ko ne bi volao da ima veću platu i koji ne bi volao, ali niti opravdavam uzimanje mita, mislim da meni je to nešto najružnije na svetu. Znači, ono po meni, ja gledam kao što ga moj deda gleda na ovaj posao, na jedan najhumaniji posao i opet ne glumim tu neku sad, ja znam, ljudi to sad čeli, evo, ona, priča tako, ali jednostavno, ružno se osjećam čak i kad mi je daleko toga da mi ne nude. Par puta mi se desilo od jednog drugara s treninga, majka mi je ostavila
kovertu na stolu u kojoj smo operisali. Ja sam i jurio kroz bolnicu da vratim, meni posle dole, preznojio sam se živ, drži 500 evra u ruci i jurim ženu kroz hodnik. Stvarno mi je bilo užasno, me dovelo u neprijatnu situaciju. Sada je neko video, rekao video, on drži 500 evra u ruci, odmah će biti on i uzeo. Znači, ja stvarno i stalno se svađam, donose ljudi čokoladu, kafu i tako dalje. Ja to sve uglavnom najčešće dam sestrama. Uglavnom se trudim da, malo pre su mi bili neki pacijenti, samo što se nisam, rekao sam im sledeći put, ako dođete na kontrolu, budete li nešto doneli, ja vas neću primiti. Oni to ostaje, ne možemo mi, a ja apelujem i sada ponovo, nemojte donositi, niko vam to ne traži, ako vam traži, to je kriminal. Mislim da toga mnogo manje ima nego što se priča u Srbiji, ali opet, ljudi to najbolje znaju kad dođu u kao pacijenti. Ja ne mogu za to da pričam. Ja stvarno nikad ne bih uzao, meni je to, meni je to krvav novac i proklet novac, uzeti za tuđu muku novac, ali opet ispričao sam priču za ovo. S neke strane izopačen i to mogu da razumem, kad nema da pojede palačinku, a radio 10 sati operaciju. Ali imate doktorski poziv nešto ipak što bi trebalo da bude u... Iznam. Ljudi bi trebali da budu, ako se bave medicinom, altruisti i filantropi, na prvom mestu s te strane. Drugačije, ipak ja gledam kada bilo koji drugi poziv napravi neki, ajde tako kažem, da na to nazovem moralno posrnuće u smislu uzimanja novca ili neke prevare ili nešto. Opet, doktor ne bi to smeo, nekako je veći prekršaj po meni ako doktor to uvede. Da, absolutno. Ja, jednostavno samo zbog toga. Zato što ako si već odlučio na taj poziv, i poziv je da pomožeš ljudima i da, ajde kažem, da taj što ukaže najhumani poziv, mislim da je, da si mnogo veći kodeks prekršio nego ako pravnik uzme, recimo. Ili tako, već tako. A, opet, ljudi su i vrlo, vrlo, da kažem, nekada naporni i kažu ti, ja sam stvarno jurio tu ženu sa kovertom u ruci. Dolaze ljudi, ja kažem, molim vas. Strahu su ljudi, zato su bolesti su ljudi zato, koji da. Misle da će dobiti bolju negu ukoliko, a to je opet sve stvar i do lekara postave, da, u svakom, kao što u svakom kolektivu svakih ljudi, tako i među lekarima ima svakih ljudi, ali opet mislim da i dalje postoji to da je među lekarima ipak taj moralni kodeks možda i najviše među drugim ljudima. Jesu oni na najvećoj hajci, ali upravo zato što su ne bi smeli da posrnu nikad. Tako da, ja iskreno nisam se susretao, ja što kažem, Vuk, ja ne znam nikog da sad ja znam da je uzeo. Predavno nikad niko ni uzeo, niti sam daleko bilo ikad ja uzeo. Znači, to sigurno, a sad, šta se događa iza nekih zatvorenih vrata, to nikad ne. Kakav je vaš komentar što dosta mladih lekara odlazi u inostranstvo? Da li ste vi nekad razmišljali o tome? Jesu. Ne, ja znam odmah odgovor na to. Znači, svi razmišljaju o tome. Ja kad sam upisivao, on mi je prvi govorio loše žive lekari, razmišlja o nekoj boljoj profesiji. Ja sam bio dobar džak u srednjoj školi, upiši neki ete, džabe. Meni ja toliko volim ovu medicinu da ništa drugo u životu ne bi radio. S druge strane, shvatam da je malo plaćeno, da je teško, da je u svetu možda bolje plaćeno. Ali ne mislim da je bolje u inostranstvu. Meni ovde porodica, moj klub džiu-džitse, ovde kolektiv koji mi je savršen, znači bolnica, ja sam svoj, osjećam se u ovu bolnicu kad uđem kao u svoju kuću kad uđem. Osjećam da imam dobar odnos sa svim kolegama. Ja ne bi išao trenutno, meni je ovde super. Postoje ljudi koji da kažu, završio sam fakultet, ne mogu da nađem posao. Ja razumijem i te ljude, ali ja sam ti dokaz da može, da kada hoćeš nešto, da možeš da izguraš to maksimalno. Znači, jednostavno, ja sam u svoje druge godine fakulteta volontirao, na njegov nagovor, nisam znao da to treba. Bukvalno sam, ja nisam jednom na more otišao, svako leto sam bio u urgentnom centru, gledao od toga da odreš da kupuješ doručak. Jednom je otišao samo, da li te u srednjoj školi? Jednom sam i u srednjoj školi. Neću gubim vreme na to. Ljudi me to pa kao, kaj ćeš jednog dana? Meni je prelepo. Ja sam stvarno to volao, ja sam volao to, zato što da mi daju da ušijem neku ranu, meni to bude kao da sam transplantirao glavu, takav mi je osjećaj bio. Znaš, jednostavno, učiš od tih najboljih koji su tu leti, koji tu rade, dobiješ više posla, meni je to bilo fenomen. Ja ne mislim da te tamo dočekuju, samo smo čekali Vuka i Nemanju Aleksića dođu da operišu, da im damo gomilu pare. Dosta ljudi misle to, da tamo ih čeka. Nije baš tako, ali opet razumem i ljudi koji ovde ne mogu da se zaposle, koji nemaju posao, tražili su porodice, svetu, ne mogu da porodice i jednostavno traži drugi izlaz. Da, ako neko odgovara, super, meni za sad nije u interesu da ni ti predpostavljaju. Mnogo su nam jaki koreni meni Vuk, konkretno, ako ništa nas dvojice sami sebi, pa i ta jiu-jitsu je opet ogroman faktor. Zvučit će se da ima glupa, ali to je naša neka isto neka vrsta porodica, obzirom da obojica nismo ni ožni, nemamo decu. To nam je neka, da tako kažem, neki koren, ali dubok koji nam i takođe ne da ni razmišljamo tamo.
koliko vam problema pravi kolega na nekim nižim nivoima, kad vam pošalju manje više sve i svašta. Viš kao iz doma zdravlja, da, što stiže. Da, to je odlično pitanje. Ja sam ovaj, par puta bio u domu zdravlja, onako kao pacijent, i vidio sam da su ti... I stvarno ono što sam vidio, ti ljudi su zatrpani poslom. I nekad ih treba razumeti. Znači, opet kažem, to nije do lekara, do sisteme. Definitivno, meni kada dođe u dežurstvo 30 do 60 pacijenta, od koga ni jedan nije neurohiruški pacijent, ja se iznerviram. Ja sam čovek, ljudi. Ja, meni to bude preko glave da gledam, udarila ga žena papučom u glavu, bio na beer festu, opekao se u glavu, cigara. To stvarno, neurohirurgija se bavi povredama mozga i bolestima mozga i kičma. A kad ti dođe opekotina od cigare, devojka ga slučajno zakačala, me nazovu u 3 ujutru, okej, ja dođem pomalo, a onda u 5 ujutru dođe krvarenje u mozgu, ja treba 10 sati da budem u sali, a mrtav sam, ja sam 20, ovo videli ste na 5. spratu neurohirurgije. Svakog pacijenta siđeš, pogledaš ga, pošalješ ga na dijagnostiku, bez obzira šta je, vratiš se dok čekaš dijagnostiku. Zovu te gotova dijagnostika, siđeš, napišeš nalaz, primiš, ne primiš, pustiš me kući, daš mu terapiju, vratiš se. 4 puta si ti išao gore, dole za jednog pacijenta. Puta minimalno 30 pacijenata, 120 puta sam se ja peo i pustao iz tepeta. To je 120 puta liftom, sad da li radi liftom, ne radi. 120 puta dobar dan, doviđenja, 30-40 pacijenata na odeljenju, pacijenti u šoku, a zovu te zbog nekih gluposti. Ne mogu da kažem gluposti, nekome je to najveće tegoba u tom trenutku. Ali definitivno trebalo bi da postoji triježni lekar, dom zdravlja koji će to da radi. I s te strane, to je loše sa nas aspekta mog sistema i mene. Ali je, opet razumem, kad sam video 70 ljudi koji čekaju i lupaju na vrata lekara doma zdravlja, potpuno sam i njih u tom trenutku razumem, samo odmah, ne, pogled na glave, neurohirurgu, bolu grudima, kardiologu, dalje. Znači, rade, rešavaju mnoge stvari, ali opet toliko ima pacijenata da jednostavno ne mogu da izvući na kraj, onda dolaze i stvari koje nisu i to opterećuje sistem jako puno. Mene nije baš tako, moram da, se da iznam, zato što ja, mi smo malo zaštićeni, kardiohirurgija ima baš malo i onda suštinski tek na urgentnom centru kardiolog koji radi u internoj ambulanti, tek on indikuje kada će da zove kardiohirurg. Znači oni sve odrade, ljudi stvarno su iskusni tu rade stotinu godina, tako da ono, oni to sve što se kaže triažiraju dobro i mene kad zovu to je već, ja znam da je to skotovo sigurno za mene. Tako da kardiohirurzi su jedan dosta zaštićeni po tom pitanju, da kažem, rasipanja vremena na neke stvari koje nisu kardiohirurške. Hvala Bogu. Koliko pita se kod stvara okolina, prijatelji, ono, svi vole da imaju nekog drugara doktora da bude duže, da vidim i ovo, molim te, završi i ono. Pa da, to je stvarno opterećenje. Da, to je stvarno, nije, ne kažem sad opterećenje, ali ljudi sada, kad je zdravlje, ne možeš da odbiješ nikog. Još ono što smo malo prepričali, kad si doktor, pa samim tim si tu da pomažeš, suštinski ne možeš nikog da odbiješ. Evo, znamo puno ljudi, i sad se ne sad je lepo kad se ljudi ostane na tebi, kad ti daju šansu da im pomogneš i sve to. I lepo je što kažu, pomoć je uvek lepo. A s druge strane, stvarno ih ima, ume da bude puno. Ja znam, ono, ja ponekad Vuku pošaljem na dežurstvo po 5-6 ljudi, samo ja. Evo, recimo, da. Sve ne znam, da. I meni isto je ono, kad krenem na dežurstvo, kazujem na pola sata, pa mi dolaze ljudi, pa sad ono se hiljadu nekih problema, ali mogu da kažem da me to nešto sad opterećuje, nego eto, to je tako, to je naš posao. Lep deo, da. Čak posao. Ti pomogliš ljudima sa ulice, zašto ne bih pomogao nekom drugaru koji ima problem? Ne znam, ovaj se povredi ruku, eto, pre neki dan, ono, juče, prekiče na trening, ono imali što je, popipaš ga, vidiš, pošli, naš, u principu, znaš, mi smo ipak iskusniji za to nego neki ljudi koji su, da kažem, koji nisu doktori, na licu mesta da rešimo nešto. Koliko smo samo nameštali da. Ramena, lakata, nekih stvari na turniru. Evo sad u Puli na poslednjem smo vratili rame sa ratom i nešto bolo. Ali to je u tome da moraš, znači zakon te obavezuje da ne smeš da odbiješ. Znači, kao lekara. To je smešno, ja to stalno pričam ljudima, kao mi nismo dežurna ustanova, nećemo da pregledamo pacijenta. To ne može da se dogodi. Lekar mora u svakom trenutku, na svakom mjestu da pruži pomoć, to je Hipokratova zakletva i zakon obavezuju Srbiju. Konkretno za tebe, Luče, pitanje. Priča koja je spojila celu Srbiju, mali Jovan Rusić imao je tumor koji su najveći svetski centri odbili, proglasili su slučaj neoperativni. Kako je to, kako ste vi prihvatili taj slučaj? Da li ste osjećali pritisak i reci nam nešto više o toj operaciji? Znači, ne pričam. Pojente, moja uloga je tu bila dosta skromna. Jednostavno, ja sam se tu neko probio da sam uz te ljude, koji su, ja sam specijalizant tu koji je asistirao dr. Mihajloviću, koji je radio najveći deo, ne najveći nego taj neurohiruški deo operacije. Opšti hirurg
iz Tiršove je operisao taj tumor iz trbuha, a mi smo radili taj tumor u, koji je zašao na 6 nivou kičmene kanala. Ali on ima 4 godine i jednostavno krenulo je sa nekim malom izrastanjem na leđima, on je pregledan, urađena je biopsija, videlo se da je neki benigni tumor, misli su da neće rasti, međutim kod dece i u medicini ono što kažu nikad 2 i 2 nije 4. Ja se s tim baš ne slažem, ali u ovom slučaju je bilo tako. Na sledećoj kontroli to je tumor od 20 cm koji je ispunio skoro sve organe u trbuhu i počeo ulazi u kičmu. I onda su oni, pošto niko nije smeo toga sada se prihvati da radi, jako je bilo opasno, poslali su, ne znam, u Memphis, u Nemačku, u Ameriku, Kanadu, Acibaden, svuda, i svuda su rekli ili ne smemo, ili ne garantujemo vam ništa, Acibaden su tražili ne znam koliko da se plati, ljudi to nisu imali, i nekako su došli do lekara u Tiršovoj, zatim je taj doktor iz Tiršove, prijatelje sa doktorom Mihajlovićem i na jednostavno ličnoj bazi rekao da li, da li ti možda možeš ovo da operišeš. Mi smo, taj doktor Mihajlović, moj šef i moj učitelj i mentor, je došao i rekao na jutarnjem sastanku, ja imam ovo, šta vi mislite, 9 neurohirurga tu sedelo veća o satima, kako, šta, da bi moglo, da ne bi moglo. I onda je, ovaj, kako se zove, pristao je to doktor Mihajlović da uradi. Ja sam, i to da li ja mogu da asistiram, tu pomognem, otvorim zatvorim i tako dalje, on, naravno, pristali smo, tim stvarno dobar. Otišli smo tamo, prvo je radio znači, opšti hirurg, to je trajalo nekih 4,5 sata, on izvadio se, znači, bukvalno sve organe izvadio napolje, očistio oko svih organa ceo taj tumor, do kičme, pošto kako leži pozadije sad kičme, izvadio to. Okrenuli smo deta, onda je krenula tek neurohirurška operacija, koja isto trajala 5 sati, to je jako, možda meni najstresnija operacija, jer mi nis, ja nisam, ja sam neobučan za dečju neurohirurgiju i sećam se meni najgori deo što svaki put kad nešto krene, ja pogledam malo dimen glavu, vidim njegove patikice koje stoje u uglu ovolike, a naš ovom trenutku sada ne pričam, to neću izbog tog deteta, ni zbog tih roditelji, to stvarno je bila teška operacija, jako veliko krvarenje, anesteziolozi. Osjećao sam se ponosno što sam bio takvog tima. Moja uloga je stvarno bila minimalna. Sad ljudi kao meni čestitaju svaka čast. Svako bi to, svaki specijalizant bi to mogao da uradi. Ali ono što je bitno je, kad sam gledao te anestezijologe, kad se pet anestezijologa skupi, pa kreće reanimacija tog deteta u trenutku zbog gubitka krvi, pa vidiš, jednostavno, cakne se svima oči koliko su svi koncentrisani. Evo ja se sad najedžim, ne glumim, stvarno mi je bilo, gledam i nemam kao u hollywoodskom filmu. Oni ga stabilizuju, mi nastavimo da radimo. Opet se nešto dođe, oni ga stabilizuju. Znači, jedan tim, nisi kao u filmu kad gledaš, stvarno onako ljudski tim. Završi se operacija, sve prođe relativno dobro. To je jako teška operacija, nikad ne znaš da li je dobro. Svi čekamo, sad je na anestezijolozima da ga probude, da ima da li može da se probudi, da li će pomera noge. Sjeli smo u neki kafić, pored hirurzi mi, dok anestezijolozi to radi, bili smo još par sati tu, pa smo onda izašli da ne smetamo. Oni su radili svoj deo i kad nas je zvao anesteziolog doktora Mihajlovića da kaže budanje, pomera noge, ja veću sreću od ta dva doktora glavna nisam video. To je veselje, ljubljenje, skakanje, plač, znači tad sam video da stvarno i ovi stari lekari su nekada, stvarno su heroji. Tad sam video da ja takav lekar želim da budem. Evo sad mi je, kada ti se teško pričam, kad vidim koliko su oni bili srećni. I onda neko kaže, nije tako. Ti ljudi su stvarno heroji, u mojim očima, ne drugim, baš mi briga za drugim. Evo sad, kako ti se teško mi da pričam. Ko su vam idoli ili uzori u poslu? Što se kaže, volio bi da budem kao. Meni, ne meni. Pa ja sam htio to da... Ne, jeste stvarno, Vuk ima neke stvari, nisam nikad možda ni pričao, ja sam stariji brat, to je dosta stariji od njega, onda ja to njemu nikad ni ne govorim, ali suštinski, telo, Vuk ima neke osobine koje bi ja mnogo voleo da imam. Tako da ja to često sam, da, nisam to sad nikad rekao sad, tako da s neke strane jeste i to. Ali imaš ti kao doktor, stariji doktor i tebi uvek odrede, da tako kažem, i kako ćeš ti, ja prepoznajem sad u sebi neki stari doktora sa kojima sam radio, sada je to konkretno taj čovjek koji je sada direktor kardiohirurgije, on je ajde imao velike utjece na mene uz još par doktora, ne mogu da kažem. Da, uček u tebe u kancelariji je na zidu slika gračanice kosovske. Koliko vera znači u poslu da ih ima dobro? Koliko vera znači? Pa ja sam poprilično vernik. Meni ja, mi smo imali, to jest ja, ne mogu kažem za Nemanju, imao, a znam da jeste, ali bolje on sam da vam kaže, imao dosta nekih teških trenutaka u životu, onako životnih, kao i svi ljudi verovatno. I meni je vera dala mnogo u tom smislu, kako da kažem, da me održi, da mi da snagu. I, vernik ne smije za sebe da kaže da je neki vernik.
nije dobro. Ja mislim da jesam vernik, ne poštujem potpuno verski kanon, da kažem da sam neki sad fanatik, što možda i nije dobro, ali definitivno imam svoj molitvenik, pre svake operacije, ako pričam u tom nekom stručnom delu, se pomolim stvarno, imam svako jutro, svako večer, imam svoj molitvenik, to mi daje neku unutrašnju meni mir, snagu. Kad nađem vremena, odim u crkvu, nisam, da kažem, možda najbolji vernik po postulatima crkve, kako bi to trebalo, trudim se da budem što bolji, ali definitivno mi vera mnogo znači i nebitno, ne mislim samo koje si vere i u tom smislu da poštoješ to, nego mislim da je to mnogo bitno za sam rad lekara, to je ovo što je Nemanja pričao o moralu i tako dalje, a definitivno vera je nešto što ti daje dobar moral i ono što moji učitelji stalno govore, moraš prvo da budeš dobar čovjek da bi bio dobar lekar i na tome se radi. Znači, kroz, da kažem, i tu veru i kroz tu neku, meni to daje energiju, daje mi osjećaj neke sigurnosti. Nešto i duhovno, da, duhovno. Da čovjek treba da nađe sad, ajde, ima toliko i vera i toliko nekih različitih stvari, da. Ali treba čovjek definitivno da nađe nešto će duhovno da ga ispuni, jer ipak smo mi na kraju duhovna biće, pre svega. Tako da, da će to biti vera, da će to biti džiu-džica. Svaka filozofija, svaka i veština borilačka ima istu svoju neku filozofiju. Tako da, eto, to je. Imate neku sujeve, neke rituale pred ulazak u Savu, da li, ne znam, mora mantra da bude levo, maska, desna, jel ste? Dobro, ja nemam uopšte, jer imaju ljudi to, da, ja uopšte to nemam. Ja imam jednu stvar, samo, neverovatno, ali, ne kažem da to utiče na moj posao, ali, pred ono, hiruško pranje ruku i tako dalje, mi u milimetar isto svaki put. I ako se ne operem dobro, negde pogrešim, zakačim nešto, ne uredi dobro, neko me prekine, krećem iz početka, ne mogu kažem ni nekog sujevera, ali to me umiri, u tom trenutku razmišljam gde ću da načinim rez, gde ću, to me smiri. Ne mogu kažem da je sujeveren, čak i da ne uradim, verovatno u nekim hitnim operacijama se nisam možda tako oprao, ali trudim se da mi taj period od tih 5 minuta ili koliko već minuta, ne znam, sam perem ruke, to hiruško pranje, to me smiri, imam taj ritual koji je apsolutno uvijek isti koliko puta, koliko sapuna stavim, kako imaš ono, tačno koliko puta si ga pritisnuo na sapun, uvijek mi isti broj. Znači, jednostavno me to smiri, spusti mi taj adrenalin pre i to. Više, najviše zbog toga da te kao da vam smiri. Ja nešto to baš nemam, uopšte ne razmišljam o tom, idem da odanim posao i ne opterećujem se. Upravo da ne bi ušao u taj neki cirkus vicioza, da ću da zavisim od toga da li sam to uradio nešto, izbacio sam to potpuno. Padalo mi je nekad na pamet, kao vidi ovo kad sam uradio, mi je bolje išao, ali potpuno sam to isključio, ne razmišljam. Kad bi mogli da vratite vreme, da li bi sve ovo isto radili? Da li bi istim putem krenuli? Apsolutno. Ja bi se više istezao pre treninga. U tih nekih povreda koje sam akumulirao u toku svih ovih godina. Koje su najveće povrede? Mislim, pričat ćemo o sportu naknadno, ali kad smo već kod povreda. Koje vam je najveća povreda bi ste imali? Pa ja imam povredu vrata, imam neke 4, da kažem, diskus hernije, to je nešto me najviše. Tako da kažem, i životno opterećuje iskreno da budem, i čak imam jednu tu ozbiljnu vratu. Pa to je ono, sve ove ostale povrede koje sam imao, lomio sam i prste, svašta se dešavalo, ali ovo su mi baš onako, opterećuje me. I psihički. Psihički me opterećuje, to da što to nisam nikad ni rešio, skroz bavim se i dalje džiu-džicom do duše na skroz onako polurekreativnom nivou, ali eto zbog povreda. Samo 30 puta nedelju. Često da, ali nije to više onako kako smo ja i Vuk radili, ranije Vuk, ja smo znali da izlomimo sve po kući, ali smo kući strenče. Uf, ono mi stavimo kuće, strah. Daj, tu tome će vratno pričati dalje, ali radili smo na parketu, samo stavimo ćebe i kod kuće 5 sati, drilo je to. Jiu-jitsu nije bilo uopšte ovako, a ne, kao što je sada. Judo pad na parketu. Da, boli to. Sad su, što ja uvijek pokažem, sad su razmaženi ovi jiu-jitseri danas, su baš onako, kad nisu judo struljače, pa ne, kako ćemo, znaš, pazar, kako. Tako da to ranije nije možno. Pitanje za kraj. Šta savjetujete mladim lekarima? Ja čak se doživljam kao mladak. Sad si me upropastio. Pa ja, pretencijozno da ja nekog savjetujem, ali ajde iz nekog mog iskustva, ono što bi ja rekao mlađim kolegi ili u nekom razgovoru sa bilo kojim kolegom ovako, samo uživati u poslu. Ja u ovom poslu uživam i kad se dovedeš u taj stadion da ti to nije obavez, da ti to nije, jao, moram da imam operaciju. Ja to ne mogu da verujem da neko može da kaže. Ima, nažalost, ljudi koji tako rade, kojima je to teško, ja jedno čekam da, mislim, glupo je to, ne želim ja bolesne ljude, ali to je moj posao koji ja volim, ja u njemu uživam, tako da mislim, ako se tako postaviš da uživaš u poslu, to je pesma. Dobro ste. To je to.
ovde možemo završiti moj deo priče. Da, dosta smo se raspričali. Da. Ugušili smo vas, a? Niste, da ne ugušio mi život. Deo priče sa našim gostima, nastavljamo u prirodi. Momci, kako se opuštate vi posle napornog dana na poslu, posle operacije i tako dalje? Kako provodite slobodno vreme? Nema slobodnog vremena. Nema opuštanja nikad. Nažalost, stvarno, najviše govorimo sa slobodnim vremenom. To bi onako, ja koji sam malo stariji, vjerojatno mi to deluje kao još veći problem. Onako, vreme neumitno prolazi dan iz dana, od dana od ponedjeljka do petka mi prođe kao za sekunda. I onda, tako da ne znam šta bih rekao. Pa nemamo ono, svo slobodno vreme, to je ili trening, ili posla malo odmah, 2-3 sata, pravo na trening, što duže na treningu, to bolje, to meni ono puni baterije, više nego, ne znam ja bilo šta da odim, ponekad izađem sa ovim drugarima s treninga, sa kumom, sa nekim, odemo negde na piće. Ono da sedimo nešto mnogo na piću, vrlo redko. On ne može, ja skoro ne čudi da može ovde sada sedi pola sata da pričam, nevjerovatno. Nisam taj tip da sedim na piću. Ja volim, ja mogu da odem da sedem negde malo da, što se kaže, izblej. Važimo piče što kaže doktore, kao i za novinara, da vole dobru kapljicu. Je li to istina ili... Pa ako sad konkretno za nas dvojicu, nije istina, stvarno. Ja ono, bukvalno ne znam da sam par puta u životu. Nisam da sam sad neki ni protivnik toliko, ali jednostavno nemam naviku i ne prijem nešto alkohol i... ono, skoro gotovo nikad ne probam. Da, ja uopšte ne pijem alkohol, ja volim kad izađem popijem Coca-Colu i onda me zezaju, popijem, i sad sam i to pokušavam da smanjim, ali pre mi je bilo, baš ovaj moj kum, stalno kad izađem u njemu, odmah 3 Coca-Cola, ja Coca-Colu, ono like mi oči posle kada sam se napio. A ja sam još rentabilni, ja vodu pijem samo. Samo vodu. Što kaže isto kum moj, kaže svi nas kelneri mrze, jedno mi je prebacio, zato što samo vodu. A poznato je uopšte da je kod vas na treningu, zna se disciplina kad se radi, a da se privatno svi jako dobro družite, da izlazite, da ste baš povezani kao ekipa. Pa jeste, mi smo, gledamo, Nemanja i ja tu da budemo prvi među jednakima, znači da neko mora da vodi celu tu priču, ali opet ja stvarno, trudimo se nekada, možda to i ne deluje nekada, i nije možda toliko koliko u našim glavama to izgleda, ali stvarno da sve gledamo kao na porodicu. Ja tačno znam ko ima kakve probleme, ko je kad šta povredio, ko kad ima ispite, ko nije dao ispite pa ne može, mi mu zabranimo da dođe na trening dok ne položi ispite. Znači jednostavno gledamo kao neka starija braća na tom treningu da smo i družimo se ovako van treninga. Dosta ljudi i došlo da trenira zato što smo i pre kluba bili prijatelji, mi smo trenirali u drugim klubovima, kad smo otvorili svoj onda su došli, sad su tu već dugo 5-6 godina postoji klub. A s druge strane, nekako je stvarno uvek dobra atmosfera na treningu, čak se ono posle ljudi skupe. Vidim da i mimo nas dvojice ljudi se druže, imaju izlaze, neko dovede najboljeg druga, pa njih dvojica još dvoje, troje se tu skupi, to je već ekipa koja izlazi, koja se druži. I dobra muzika je uvek na treningu, to mora da se pohvali, ko je bio? To je Dule Povreda. Dule Povreda, odgovoran za to. Od kad je doneo veliki zvučnik, od tad je dobro. Što suštine je da se dosta vremena provodi na treningu, pogotovo kad smo uveli sad svaki dan termine i to ti neko ko druga kuća, samim tim te ljude doživljaš kao, ajde što ih ja i Vuk, to je naravno, ali i međusobno vidim da se ljudi druže, da stvarno mi je drago da to pisam. Veliki broj devojaka takođe imate u klubu, kako je vaše mišljenje? Nikad bolje nismo imali. Što se devojaka? Što se devojaka tiče tim. Stvarno sam ponosan na svaku od njih, sve su dobre. Ne mogu sad ni da izdvojim, neverovatno rade sve. Stvarno je ono, prosto neverovatno da se tako našla jedna ekipa devojaka koje toliko su posvećeni džiu-džitsu i koje toliko stvarno dobro rade, neverovatno. Rade s muškarcima onako egal, što se kaže. Pratite televiziju i šta mislite o reality programima? Radite sa mladim ljudima, kakve to posledice ostale na njih, kako ono sve to deluje? Ja ne protiv realitije. Ti sam učestvuješ. Čak i televiziju vrlo slabo gledam, moram da priznam onako. Ponekad neki film pogledam na televiziji, ali u principu nemam nešto ni vremena. Što se tiče tih reality programa, s jedne strane, ljudi se snalaze
nekako da nađu da naprave sebi ime ovde, to se sad prodaje. Pravo da vam kažem, to je, ja se osjećam kao da mene vreme pregazilo po tom pitanju. Niti pratim, niti mogu potpuno to da razumem, tako da ne bi se nešto pretrenuo. No, ja sam protiv reality potpuno, mislim da to truje potpuno naciju, da je potpuno dno dna, da su, da je to prodavanje najgorih mogućih ljudskih vrednosti ljudima. Znači, apsolutno sam, barem u ovim udemnim, može da bude, možda je to ljudima i zanimljivo. Čak jedan prvi veliki brat kad je bio i meni bilo zanimljivo da pogledam. Nisam pratio ni tad, ali mi je bilo i zanimljivo da im to novo nešto što je. A sad ovo šta se radi u tom i sve, mislim da je stvarno otišlo preko neke granice koja je normalna. Što se tiče moralnih vrednosti. Ti si bio deo jednog talentnog programa koji nije baš reality, ali nešto što... Nije reality, ja sam namerno pristao, ljudi me često pitaju kako je to bilo, šta je bilo. Znači, namerno sam pristao za to, zato što je format je super ljudi, koji promoviše samo talente koji nisu muzički, koji su znači, na bazi razmišljanja mozga. Znači, nešto kao savremena slagalica, morali su nešto da ljudima ponude, što je sada drugačije, što nije klasičan kviz, nego da se ljudi sa intelektualnim moćima međusobno takmiče, znači to su matematike, da vidite te ljude... Potpuno je drugi koncept od realitija. Da, od realitija, da, ljudi se takmiču u tome da bude ko će biti, da, da li je to. Ko će biti... On je momak matematičar, meni ono deluje nevelno. To su matematičari, memoristi... Ljudi su došli i na jiu-jitsu posle, imamo dva momka koji su tamo... Poprima su pa ljudi u Srbiji, ti susećaš se na treningu, vidiš te mlade ljude... Pa, mislim da svako, ja sad volim to malo filozofski da kažem, to zvuči dobro kad pričam, super ljudi, svako ko je u nečemu uspešan, što je u nečemu dobro radi, je super čovjek u tome što radi. A opet, kad sa mog aspekta, kao neko koji je učestvovao u takvom šovu, vidim šta ti ljudi stvarno mogu i koliko treba truda i koliko treba prakse i treninga i svega odricanja da bi bili takvi genijalci kakvi su oni. Znači, ljudi, taj čovjek, to je ljudski kalkulator. Znači, on čovjek izračuna 17. Koren iz 13.287.000. Ne znam da pa čitamo one bile već. Ne zna niko, mislim, to je ono, time barata nevjerovatno. I meni to bilo zanimljivo i stvarno i sa mog aspekta. S druge strane, hteo sam namjerno da učestvujem u tako nečemu, da to bude promocija kontra svim mojim realitima, da se takvi ljudi malo prikažu kako treba. Ja prvi ne bih volio da mene prepoznaju kao lekara koji učestvuje u show programima, u realitima i tako dalje. Definitivno da mi prija pozitivan komentar da to nije pravi reality, da je to, da kažem, nešto pozitivno bilo. A s druge strane, žao mi je što me sada mnogo više ljudi prepoznaju zbog toga, kao lekara, nego onoga što sam uradio na studijama medicine, što sam uradio, što sada radim, koliko pišem, koliko radim. Mnogo se manje prepoznaje to nego, na primer, vidjeli su me na TV, u novinama su pročitali i to je jednostavno. A to je u današnje vreme očigledno tako. Ti sam da postoji javna ličnost. Ja mislim da nisam, ali povremeno ima nekih aspekata gde ljudi stvarno prepoznaju što mi drago. Fast foodu kad jedemo često se desi da ga. Jao, doktore, ja. Možda ljudi nisu upućeni, ali kod vas u klubu treniraju dva, stvarno kažemo, velika šampiona. Aleksandar Kukolj i Darko Stošić. Kako gledate na njihove rezultate i koliko vama znači i koliko njima znači što treniraju sa vama? Ja kad ih gledam kao gore mi je nego kad sam se ja takmičio. Imam tremu, kad ih gledam, to mi je kao isto Vuka kad pratim, to mi je prosto onako neka, u stomaku mi stoji kao neka trema gora nego kada sam se ja takmičio. Tako da mi je to s te strane naporno i da gledam na ih. A opet s druge strane, čoveku je drago kad vide nešto što radi da daje neke rezultate na takvom nivou koji je opet, ajde kažemo, stvarno svetski. Yes. Pa meni je prvo, to su ljudi koji su stvarno sam vrh borilačkog sporta u svetu, ne kod nas. Aca Kukolj koji je proglašen u judo svetu za najboljeg nevaza borca, znači najboljeg parteraša među judistima na svetu, u zvaničnom nekom časopisu, japansko, judo časopisu, mislim u Francuskoj. Znači to je veliko priznanje za naš klub, to je skroman, lažno bih skroman bio kad bih rekao da nam to ne prija, bar i meni, i kao neko ko radi sa njima i trenira, i čast i zadovoljstvo i nama znači, meni znači da učim od njih, iako su oni tu možda došli da nešto urade na parteru novo da nauče, ali takav pristup treningu, to imaju samo tako veliki šampioni kao što su njih dvojci. Tako da i mi učimo od njih, a opet jedna uzajemna sprega. Da. Da li mislite, pošto Aleksandar Kukolj je džudista, a Darko Stošić je takođe potekao i džudo, da li mislite da su džudisti najdisciplinovaniji od svih? Da li se njima to usađuje od malih nogu, od početka? Džudo je stvarno jedan specifičan sport, stvarno. Ja neko uvek govorim kao kada budem imao dete da bi ga dao na džudo. Neverovatno kako svi džudisti koje smo upoznali, ja, svi su momci nekako na mestu, svi imaju odnosi prema životu i prema
i prema poslu i prema drugim ljudima, onako potpuno jedan uzoran odnos i to mi je nekako stvarno fascinantno bilo, koga god sam upoznao došli judo, počeš onih prvih dana, onih naših... Da. Dosta judista dolazi kod nas koji su judisti, najviše zbog Ace i Daka, na njihovu preporuku i onda dođu, ostanu tu, sad imamo i druge momke koji su isto u zemlji i van zemlje, isto šampioni dolaze i rade ovaj parter, ali ono što je bitno je da ono što si pitao, u stvari da ne skrećem mnogo sa teme, meni je fascinantno koliko su ti momci, kad ih gledam na najvišem mogućem nivou, izgubi na neku glupost, na primer, judista padne, saplete se bukvalno i padne u finalu svetskog prvenstva, ili bude, da kažem, oštećen od strane sudije, toga nema ni u jednom drugom sportu osim judo, on se pokloni, jasne, pozdravi jasne, i izađe, on nema da se dere, on nema da vrišti, da baca kimono, nema rasprave sa sudijom, to se... Odmah kažem, nema cirkusa kao pravi su vitezovi. Zato mislim da je judo možda nije toliko zanimljiv s aspekta, svi više vole, bar narod više voli da gleda taj trash talk i to u MMA i tako dalje, ali prave vrednosti su definitivno u judo, ono što možda i judo izdvaja od svega. Ne kažem da u drugim sportovima nema pravih vrednosti, ali ovde se to neguje kao veština od verovatno od davnina i mislim da je to što kažem, mislim da jiu-jitsu treba mnogo judo da uči u smislu organizacije, takmičenja, u smislu posvećenosti, mislim judo je na mnogo višem nivou kao sport, samim tim što je olimpijski sport. Mislim da džiu-džica može mnogo, sad onako kada razmišljamo o razvoju džiu-džice, da, kao neki mlađi brat judo, da. Mislim da dosta može da nauči o judo sa te strane. Svratio malo vaše djetinjstvo, gde ste odrastali, kad ste počeli da se bavite sportom, neke su bile reakcije okoline, gledajte, bilo ono, nemojte tamo, tamo se lome ruke i idete na futbol, košarku, gde malo popularnije sportove. Počeli smo, mi smo kod sa Konjarnim, što je sa Šumicom, stari tamo kod hotela Srbije. Nekako srce nam je još uvek tamo, jako smo sad na Karaburi. Što se tiče tih početaka, pa nije bilo nikakvih utica. Mi smo na u principu dosta bili upućeni jedan na drugog u odrastanju i tako, nemam pojma. Da, meni je, ovo, ja sam, a što se tiče treninga, kako smo počeli treninga, to je dosta zanimljivo. Drugačije je bilo nego sada. Znači, mi smo posle prvog treninga, kad sam došao u kući, kada smo krenuli, odmah smo stavili 4 ćebeta na pod, krenuli da se po 5 sati dnevno bivamo, ništa naravno nismo znali, povrede su bile, pošto radiš na parketu, kupno glavom, okolno zidao i sve, ali mislim da je tada... Zbudili smo sve ormanje. Da, drugačije je malo bila ekipa tada. Ne mogu glupo reći opasnija ekipa. Tad se radilo, morao si da imaš manje polju. Tehnički se radilo, a više se radilo na neku snagu i na neku izdržljivost. Nije se tolerisalo ništa, umor. Nema ono kao kad meni kažu na treningu, e, danas ću lakše ili ne mogu to, ja tu u životu nisam čuo da je neko... Da, nije bilo toliko, bila je mnogo zategnutija atmosfera. Došlo si tu da radiš, ego je bio na mnogo većem nivou, ljudi nisu znali da ostave ego ispod vrata. Svako je bio za sebe. Svako je bio za sebe, a opet družilo se dobro. Bilo, da, bilo je super druženje. A se radilo nekako, i nije bilo sad kao nevalja mi strunjača, pa ovde sad nama dolaze, ne kažem ja da je to sad lošije možda, ali jao previše mokra strunjača, jao nema vode u bojleru, mi trenirali u nekim uslovima, sine, nema ničega, samo strunjača od santimetar, malo na podu radiš, malo na betonu, ali radiš. Baš je bio underground sport. Underground, da. Apropo toga što si rekao, je se čini da su ove nove generacije malo razmoženije, pošto sad radiš sa decom, da su malo slobodnije, da ne kažem bezobraznije, ali da su se te granice malo pomerile, da sad dete može kaže treneru da govori i da tu... Pa evo, samo jedan primjer ću navesti, ja pre, kad je on igrao basket, ja dođem u kraj, budem srećan kad me pošalje po vodu i dok oni piju vodu ja šutnem dva puta. Ja sad skoro odem na Adu, neki klinci igra ko pored da dođem, oni kao ne možeš na taj, oni mislim, isto su ime klinci ovolik, ja gledam im jasno, pomerim se šta će, drugače su vremena, da li je to bolje i lošije, to ne. Ali, malo je drugačije, definitivno. Kad povučete paralelu, kad ste vi počeli sada, da li je sport, koliko je dobio na popularizaciji? Pa ja mislim da je malo popularnija džiu-džica, definitivno je ta kolizija sa MMA napravila malo da u svetu, pogotovo malo skoči rating džiu-džice i da ljudi, kad smo mi počinjali, bilo je samo karate i kickboks, boks donekle, i ono kad kaže džiu-džica, to je bilo, ma daj, vi se tu nešto valjate po podu i to je... A sad definitivno ima svoju misle. Zato početke imali neke tako one pokazne kao predstavljanje džiu-džice na nekim večerima borilačkih veštini. Po tome ja vidim koliko ljudi bolje znaju. Ranije je bilo ono kao samo čekaju da prođe džiu-džica pa da krene ono pravo. Kickboks, boks i tako to, i MMA.
A sada već onako ljudi razumeju, prate, čuje se iz publike onako da navijaju i tako to. Tako da mislim da džiu-džitsu polako nalazi svoje mjesto u Srbiji sporije nego u svetu, nažalost. Ali već ima i više klubova i više nekih boraca koji su, da kažem, profesionalaca nije bilo kad smo mi počinjeni, nijedan. Sada evo ja znam da nabrojim nekoliko ljudi koji žive od džiu-džitsu, što kao treneri, što kao borci. Tako da, eto, ide nekom putanjom, ne koliko bih ja voleo uzlaznom, ali opet ide nešto, razvija se. Pa da, nemam ja šta tu mnogo da dodam, definitivno je mnogo više ljudi sada trenira, mi kad smo bili postojalo jedno takmičenje godišnje ili ni jedno. U Novom Sadu da, i... dva kluba. A sad imaš u Beogradu 20 klubova i svakih par meseci bude neko veće takmičenje i dobar odziv i sad i ljudi imaju malo i više para pa putuju, ljudi dolaze iz sveta, dolaze kod nas, otvorili smo se. Tako da definitivno to ide na bolje. Vuče, ti si bio u reprezentaciji, šta se desilo sa reprezentacijom? To ne znam, to je tačno šta se raspala sa reprezentacija. Zašto i kako ste, ona je bila pri Rvačkom savezu, pri, to je kao, mislim, bila grappling sekcija pri Rvačkom savezu, tada je bila ta fila organizacija. Ima i sada nešto to, nije to nebolje regulisano jer ima stotinu nekih federacija. Saveza, federacija, da je. File više nema, to znam, ona je izbrčena, to je bilo jedno vreme reprezentacije, bilo je državno prvenstvo u Somboru, da bilo to, ti ako osvojiš svoju kategoriju, prva dvojica iz kategorije su išli na takmičenje, dobili smo stvarno kartu za evropsko prvenstvo, tada je to bilo nekako, kažem, to dobro organizirano. Što Bilžica nema ni svetski savez, taj IBJJF je u stvari privatna firma. I onda ovaj, ne postoje ni nacionalni savez i lepo organizovani, ne postoje. Sport nije priznat u Sport Accordu, samim tim, zato i teško ide taj razvoj toliko. To je ono što je suština, mislim da je jako teško i zavisno od, da tako kažem, inicijative pojedinaca, da. To je glavni problem u džiu-džitsu. Možda kada bi bili malo složniji, a opet ne vidim ni tu da li bi mogli. Pokušavali smo 100 puta. I da nalazili smo se i sastančili smo u okviru saveza i svašta smo pokušavali. Na kraju, svuda nailazimo na zid što se toga tiče. Jer, ne znam, ljudi onako nemaju sluha za razvijenje novih sportova. To je problem. Da li ste vi kao klub osetili, generalno klubovi raspad reprezentacije, da li uticao na klubove manjak takmičenja neki? Pa evo, ja ću to kažem, ne možda tako, ali definitivno kada je postala reprezentacija, tada su se okupljali na jednom mestu, sada uglavnom su to sve crni pojasevi, to je bilo, kakve su to treninze bili ljudi, to je znači 20 najboljih boraca u zemlji na jednom mestu, svi se spremaju za nešto, znači imaš neki cilj, to je bilo stvarno tako, kad takvi su borci bili Uroš Čulić, Uroš Domanović, Nikola Savić, Martin Ljević, Nemanja, ja, Mateja Valjarević, Gile, nisam ih hteo da navodim, ali hoću da ih pomenem, su stvarno momci svi fenomenalni i stvarno je bilo na jednom treningu kad imaš toliko boraca, ne zna se ko je tu bio bolji. I onda to je stvarno napredovalo se, onda se to prenosilo, s te strane je bilo bolje. A sad opet imaš više klubova gde ti ljudi prenose svoje znanje, tako da ima više ljudi i tu se opet nešto razvije. Više ljudi trenete, više ljudi zna šta, imali su kontakt sa džiu-džitsom u nekom smislu. Koje takmičenje koje vi najviše volite ili ste voleli da radite? Serbian Open je nekako državno prvenstvo, ja to mislim, ja to tako doživljavam. Tako da ono ko uzme Serbian Open, ja nekako smatram da je on, otkud znam, prvak država. Da, pa Serbian Open, Belgrade Open, Serbian Open, Knjaževac, Knjaževac sve su to dobra, to sjajno takmičenje. U Kuli je bilo sjajno Niš Open, odlično organizovan. Pa i manji gradovi, ovo sad u Vršcu što pravi, svaka inicijativa je dobro došla. Da, da. Svako da nešto novo u Nišu su recimo organizovali prvi put kad se organizovalo u Nišu, smo bili fascinirani kako je dobro to organizovano da, bilo. S obzirom da je bilo u Nišu, eto da, te momke pohvali, to je bila organizacija, ne mislim po nivou. Kažite mi samo, ovo me baš zanima, ko vam najviše leži, a ko vam ne leži? S kim ste voleli ili volite da radite, koga biste voleli, volite da izbrinete na takmičenjima i na treningu, naravno? Protiv svako se voli. Nema da ne biramo protivnike, to je s jedne strane, a od ovih na treningu što smo radili, pa ne znam, ono kad smo mi tek dolazili, bilo je ljudi koji su bili dosta ispred nas. Svako ima nekog svog sparing partnera, ja sam sa Urošem Domanovićem najviše volio da treniram. To je bilo, nazvao ti smo znali da se nađemo, pa satima treniramo sami, on ima u svoj kući je imao salu i tu smo trenirali. Svim sam obožavao to da radim. Evo je ti sa Mateom, mislim da si najviše s Mateom. I ovaj je žeri, ali najviše volio stadion meni i Mateo. I Mateo, to su da, bilo na kuske borbe. Tako, svašta, pokojni Miroslav, ja sam s tim volao, možda ga ni ne znam sad toliko. Dečko je bio fenomenalan borac, srčan, neverovatan momak.
znači bio borac, neviđeni, ali čovjek koji nije znao da stane. Nas dvojica radimo, uletimo u zid, ono staklo puca po zidu, on neće da stane. Čovjek, ali ja sam volao tako i onda je to prštalo na sve strane. Smo 15 pitanja koje su gledalci postavili Vuku i Nemanji. Mi ćemo vam dati sada da pročitate i da izaberete najzanimljivije pitanje. Pobednik će dobiti majicu. Pa prvo pitanje vaše kolege iz Sava. Šta je pitanje kolega? Iz Sava. Koji mi je, pitanje za braću Aleksić, koji mi je bio najteži trenutak u kojoj karijeri i da li je dolazilo do prezasićenja u poslu, kako su se izborili sa tim sportskim pozdravom? Joker. Najteži trenutak meni definitivno kad sam saznao za tu povredu koju imam bratu, to mi je bilo onako, ceo svet mi se srušio na neko vreme. I to je ono stvarno što mi je baš teško palo, ne mogu da kažem prezasićenja. Pa kao i sa svim, nekad ti se više trenira, nekad ti se manje trenira, nekad ti se... Postup. Ajde. Isto, ista stvar kao i sa trudnicom. Nekad više uživaš, nekad manje. Zavisi kakav ti je period za sve to. Ne znam ti šta. Pa, najteži bio je trenutak u mojoj karijeri, pa ne znam, mislim da ga nije bilo. Možda, u stvari jeste, na evropskom prvenstvu otišao sam povređen i radio sam protiv Ivana Tomazetija, vrhunski borac, stvarno. U borbi za treće mesto vodio sam 2-0 i 5 sekundi pred krajem je za tu polugu, za tu nogu koja me bola, izvukao mi polugu i predao sam tad bih uzao evropsku medalju da sam tu. To mi je možda, ja ne mogu kažem najteže, ali najžalije mi je sanjam taj trenutak kako nisam izdržao neke i pukne noga. Ko sam razmišljao, jednostavno refleksno sam odreagovao, predao par sekundi pred kraj i to je to. A što se tiče prezasićenja, ja ga hvala Bogu nemam. Sportski pozdrav za Dokera. Koji predmet im je bio najteži na fakultetu, jesu li ikada u toku studija pomislili da odustanu u medicine, da li planiraju da napuste Srbiju i ako može Vuk da ispriča sve operacije malog Jovana Rusića? Po canjki ili po čanjki. Ove, pa učini, najteži predmet, ti se ni ne sećaš. Ja se više pravo ti kažem, ne sećaš, patologija mi nešto teško pala toga, se sećam da bi bilo onako komplikovan. Kasni klinički predmeti budu malo lakši ovi. Ja se sećam, ja ne volim da odustajem, ali pričao sam u onom prvom delu kad smo pričali o anatomiji, kad sam slušao onaj prvi dan, tad mi je stvarno sam mislio da to neću moći, ali da li planiraju da napuste Srbiju i to sam rekao pričali, da. Ne, znači apsolutno ne. I ako može Vuk da ispriča sve operacije, malo i ovo na Rusiji, to sam pričao. To sam isto prvo želio. Da se ne ponavljam. Da, ovo čuću da jedno će. Dobro. Mišljenje, aha, sledeće pitanje, Luka Star, pozdrav za Luka Star. Okay, drugi sluba. Mišljenje o Marku Rapajiću. Šta reći, čovjek izuzetno ne pota. Da, ovo je interna šala. Ove... Biološki jako star čovjek. Biološki star. Pa šta da kažem, to je moj najbolji prijatelj, moj kum, čovjek koji je u džiu-džicu ušao pre, trenirao pre toga judo, ali je ušao u džiu-džicu pre 2-3 godine. Svako takmičenje koje je radio osvojio zlato, znači kao borac, srčan, jak, stamen, kao prijatelj, najbolji prijatelj ikad koji sam imao i pozdrav za Luku i za Marka. Znači što je sledeće? Budući planovi pojedinaču, kao i plan razvoja BDJ kluba saradnje sa CDS, mišljenje o Jovanu Manojloviću Kamenom, ocena BDJ scene u Srbiji. Ti kao glavni trener. Pa što se tiče razvoja, pa mi uvek gledamo onako da ljudima ponudimo, pogotovo koji hoće, ajde ovi ljudi koji rekreativno treniraju, oni već imaju uslove i sa 3-4 puta ne, ali kod nas ima stvarno dosta ljudi, kad smo prešli na ove svakodnevne treninge, koji su prešli na neki poluprofesionalni način bavljenja, i teže ka profesionalnom, i to ogroman broj ljudi. Stvarno imamo dosta takmičara i dosta ljudi koji svakodnevno treniraju. I cilj nam je da im, ajde tako kažem, pružimo što bolje uslove da mogu da treniraju i pre podne. Problem je samo što ja i Vuk smo malo sa vremenom vezani. Takođe imamo planove vezane za tu dečju grupu koju Marko Rapajić je malo pre pomenuti vodi. I tu se onako borimo da to krene. Svaki početak je težak, ja sećam i početak kao mamu kad smo kretali bila. Što se tiče saradnje s CDS-om, besprekorna saradnja, moram da priznam, mnogo sam upoznao novih divnih ljudi, uključujući i Kamenog, celu tu priču, koji su nam se našli ovako, da kažem, i privatno i šta god, ne mogu da kažem, sjajno se družimo s njima, sjajno saradimo i sa CDS-om, ja a CDS je u stvari Kamen. Da, ja moram da dodam samo kratko, čak i kao neko koji boravi na sportu dugo i koji obožava MMA i radio je sa Milanom Žerjalom, sam radio i treninge kod Žerjala MMA, imao sam malo predrasuda o CDS-u i o MMA sportu, dok nisam došao, dok nisam vidio kakvi su to fenomenalni momci, kakvi su fenomenalni borci.
Znači, ono, dosta sam gledao, ja više sam to pratio na Instagramu i na Facebooku, taj trash talk, to sve što prati te momke, a to je jednostavno deo njihovog sporta da bi bilo zanimljivo i privlačno, a to su vrhunski sportisti i pre svega vrhunski momci. Sad sam, evo, da ne pominjem, ajde neke imena, ali sa tim nekoliko tih momaka treninga sam sad fenomenalno dugan, treniramo redovno, družimo se, tako da... Što se tiče koje je scena u Srbiji, pa uvek može bolje, ono što se kaže, ima tu dobri boraca stvarno koji su, ajde da kažem, i na nekom ima sad i profesionalaca koji su u svetu, koji se bave džiu-džicom i stvarno to suka rade, međutim, onako, mislim da Srbija može bolje i da smo, i da mi svi možemo bolje, ajde tako kažem. Šta je sledeće? Koja im je omiljena parterna tehnika koju bi izdvojili kao najprimenjiviju za ulicu, samo jednu i zašto? I sa kim bi volili da rolim open metod poznati koje ime? Omiljena partena, pa ja radim najviše polugard koji je najneprimenjiviji definitivno za ulicu, više od toga sam ja to sve prikazao. Da, moja omiljena partena tehnika, uopšte to svi znaju, mislim, to je, odem na takmičenje u Mađarsku, u Hrvatsku, svi čujem, pazi trokut, živi se deru, volim triangle, stvarno to mi je omiljena tehnika, a najprimenjivija za ulicu, a sad to je najprimenjivija, ne znam, sve su primenjive. Da. Solidno. Mora cela igra da se zna da bi bilo primjenja. Da bi mogao dođeš da primjeniš. S kim bi volao da rola na open metu? Pa. Ja bih volao s Marcelo Garcia najviše, on mi je onako od malih nogu nekako sam ga gledao i čudio se kako taj čovjek, šta taj čovjek radi, tako da bi volao da vidim to. Mada imali smo i sa nekim od naših, hajde kažem, idola smo probali da radimo, tako da se razli pa sve. Lukas Lepri, Leo Vjera, da rode razli, stvarno sve jedni borci, stvarno su sjajni. Ja ne znam koga bi izdvojio, kogod hoće ne godin. Kako je moguće da ruke koje munjevitom brzinom savladavaju protivnike u borbi za zlato i na trenutak ne zadrhte pri borbi za život? Da li je tu vežbanje presudne važnosti za uspjeh? Zanimljivo. Interesantan sklop. Da. To smo već pričali, ja čini mi se, malo. Ta sprega između hirurgije, koliko smeta, to ti znači, ali pričali smo više o tome tamo na klinici kad smo. Da li Vuk pomaže lično Aleksandru Kukolju u pripremu? Pa Kukolj je naš Jekić psiholog. Kukol je naš, jedan od naših najboljih drugara i on nam pomaže i u vođenju kluba, a ne samo u trenizima. Ali naravno da i mi njemu pomažemo. Da, treniramo zajedno, radimo parte zajedno. Sad smo bili na Bermekenu, tri nedelje smo bili zajedno i akcenat je bio na parteru, baš zato što sam ja išao sa njima da se što više radi parter. Da li bi braća Aleksa prešli MMA i profesionalno se bavili njima, pogledali se na Edgar Milošević, Novak Milošević 3. Ja bih volao da se oprobam neko da je mali deti. Vuk je uvek teo i ja sam uvek to branio. Nekako mislim da je onako, treba čovjek da bude ako u nečemu dobar, da se drži toga i da se, ne znam kako bi Vuk, ja iskreno mislim da bi možda Vuk dobro prošao nam, ali opet nisam nikad to hteo da mu nekako, nego kažem dozvoljeno, uvek sam ga odgovarao toga misleći da MMA ide sa više udaraca, više povreda, lome ruke stalno, to je već onako u odnosu na jiu-jitsu ipak jedan malo, što se tiče povreda, dosta ozbiljniji rizik, koji ja mislim da naš posao možda ipak nema da ne postavlja. Baki 0-1, šta mislite o razvoju bolje u Srbiji i kakvi su uslovi? Pa to smo sad sve... Razvija se i nikad bolji uslovi. Ima sad sala i onaj Ahile izgleda sjajno, ili naša sala je sjajna, tako da ima sad... Ima sad vrhunskih klubova. Šta mislite o razvoju bolje u Srbiji? Ne priznam. Da li braća Aleksić preferiraju gi ili no gi? Pozdrav za vas, os. Pozdrav za Aka. Apsolutno gi, a najviše rezultata na žalost u nogi. I meni bolje ide nogi ovako kad gledam kako radim, da, ali gi je definitivno džiu-džica. Veliki pozdrav, braća, ako se pitanje koji je vaš životni moto i šta vas više ispunjava, sport ili posao koji se bavite? Mislim, onaj moto to je. Ja sam imao taj zanimljiv moto, čovjek je kao drvo, udariš ga, sekira, bilo padne. Šali se malo, ja sam sad, imam moj omiljeni moto da uživam u ome što radim i to daje rezultate definitivno za sad. Koji mene ispunjavaju njega, obojice uživamo i u sportu i u medicini, tako da mislim da je to najbitnije, da se pronađeš u tom odruženju. Šta vam lepše i draže zvuče kada ste zili zlati sportistama sa crnim pojasom i jedan od najboljih svojim poslu sa zlatim ljudima? A glupo je bilo Gekaca. Glupo je bilo i jedno i drugo. Da, s obzirom da smo mladi i s obzirom da... Šta se više doživljava, ne znam. To sam baš skoro isto razmišljao. Podjednako mi je, onako da kažem, podjednako se doživljam i kao neko se bavi džiu-džicom i neko se bavi medicinom. Sad, kakvi smo u tome, trudimo se što više.
ali duže mi je trebalo da postane crni pojas u prilici da postane lekar. Da, to isto jeste. Koliko im pomaže hirurgija i ti sami zahvati operaciju u brazilskoj džiu-džici obrnuto? To je da li im pomaže ta koncentracija i pribranost koja se dobije u brazilskoj džiu-džici kada ima operaciju? To smo isto pričali. Da, born to fight, pogledajmo, born to fight, a pričali smo o tome, definitivno pomaže u prvom delu. Boris Mećel, koji je vaš najveći strah u borbi? Pozdrav za braću Ačić. Pozdrav Borisu. Ovaj, najveći strah u borbi je jedino povreda, ali to je neki, da kažem, virtualni strah. Nemaš, bukvalno sam ulazim na borbu pa se plašim da ću se povrediti. Ne. Nego jednostavno, ne bi volao sad kad razmišljam da se povredi nekom, ne bi možda neki. Toma, koliko godina trenira, u kojim klubovima su počeli, da li se sećaju prvog treninga, brazilske džiu-džice, neke zanimljive anegdote za trening ili blamovi, omiljena završnica, čišćenje u parteru, svi pozicije i bacanje stojećih stava. Toma je emisiju koliko napisao. Godina? Smo emisiju je napisao Toma. Toma se sve pita. Toma. Pozdrav za Toma. Pozdrav za Toma. Kad smo krenuli? Četvrka, pet? Vidje četvrka, vidje pet. Tako nešto, ja sam negde... tako nešto smo krenuli, da. Tako, ima sigurno. Krenuli smo u Žerijal timu. Bili jako dugo, da, pozdrav i za majstora Jovana Žerijala. Doneo džiu-džicu. Koji je doneo džiu-džicu u Srbiju. Da se sećam prvog treninga 20. Sećam se, došao sam ekstremno spreman fizički, bar sam mislio da sam spreman. Onda su me jedno 72 puta udavili, došao sam kući i sam ovu kašiku da dignem i rekao sam, ovo je definitivno sport, ovo ću se baviti. To je priča slična i moja. Da, neke zanimljive anegdote sa treninga, ima ih milion, blamova isto ima dosta, ja ću ispričam jedan, sad mi spao napamet. Da, radio sam, moj nadimak, majstor Jovan Žerijal je, ja sam uvijek volao leteće poluge, leteći triangle, leteću polugu ruke, skakanje u gard i to. I to je njemu, malo mi je bilo smešno, malo me ga je nekad nerviralo, pa me je prozvao i na dodeli diplomu, to je nezvanično, kad smo delili, kad gledam, piše Vuk, leteći Aleksić. I ja na nekom interklubskom takmičenju radim protiv Atile Banfija, to je crni pojas iz sada... Aksa Karvalja, tamo u Zera Violi. Aksa Karvalja, u Zera Violi, u Mađarsku živi čovjek, inače dolazi kod nas, zna srpski čovjek dobro. I ja sad ću ja njemu da skočim leteći neki triangle polovo nešto, zaletim se i sa drugog kraja sale, a on 2 metra ogroman, a ja 12 godina mali, skočim, promašam se, samo izmakne, ja promašim ceo, letim u publiku, razbijem se, svi naravno krenu da se smeju, me ja u zemlju da propadnem, izgubim borbu, tako da, ovo je pozdrav za to. Omiljena završnica, čišćenje u parteru, pozicije i bacanje iz stojećih. Znači, bacanje iz stojećih stara, ja uvek smatram da džiu-džiceri nikad ne mogu kao džudisti da bacaju. Treba uvek birati ona bacanja koja ne zahtevaju neku izuzetnu tehničku i motoričku judo tehniku, ajde tako kažem, nego nešto što može da se, da kažem, izvede sa minimumom poznavanja džuda. Double leg, single da, leg, da, double leg, single to leg, to neka to bacanja, ne, neki ouči koji će zahvataju noge da se baca, to bi možda bilo interesantno. Pozdrav za Aleksiće, da bi bilo ljubazno demonstrirate tehniku gušenja na voditelju. Pom. Ima dva voditelja, dva. To ćemo ajde kad dođemo na trening. To ćemo kad dođemo na trening, može. Da. I ovo zadnje, to je više tebe. Plavuši ili crnke. Ope. Ope, može. Sve. Skoro sam čuo neki vic, ne znam, daćete mi, hoćete viski ili vodku. Može. To je ovo, plavuši ili crnke, može. Šalim se. Dobro, ljudi, hvala svima na pitanjima. Koje su vama najzanimljivije? Pa evo što se tiče najboljih pitanja, mislim da se Toma P.J. dobro ime ima, jel je, a i stvarno se potrudio čovjek nekoliko zanimljivih pitanja, tako da što se mene tiče, mislim da Toma da smo se. Hvala, Toma, pozdrav. Toma, pozdrav. Dođi na trening, pa je. Toma je dobio majicu, nek nam se javi radi veličine da bi znali ko je. Hvala Tomi, hvala svima na pitanju. Hvala ljudi, pozdrav za sve. Mi idemo u salu. Idemo na trening. Thank you.
prelazimo na sportske teme, nalazimo se u prostorijama kluba Car Dušan Silnik, gde vi držite filologije. Kažete nam kako su došli na ideju da otvorite klub? To se desilo nekako skoro spontano. Iskreno, nije mi tada u Srpski Boražan. Kada se to, taj klub je u stvari delimično se raspio, delimično promenio lokaciju, pa je nama nije što plaža, mi smo tad bukvalno rekli, ajde da probamo sada sami. Već smo pre toga imali neke drugare koji su hteli da krenu sa nama u priču, tako da su nekako tako spontano smo sve na nama. Jedan dan smo bukvalno krenovili i otišli kod čuvenog čika, Iđe. Iđe ga, Iđe ga vođa, pitali ga za Savo, ono čovjek zavljeno pomini kako su nekako. Bi to je pomogao, ne neke jače fuzije sa CDS-om. Ne, pa sam šao, mi tu smo zajedno, isto sa ovim. No, jeste, ja sam prvo mislio da to neće ne pomoći, neko se doživljava, jer ima kao popularni sport i da, kako se mi sa Kamenim pričao o tome, mislio sam da svako ko dođe na vrata, preći 5-10 posjeti MMA, kako to odmađe. Međutim, za divno čudo, mislim da mi se udvostručuje ovaj članova. Od momenta kad se kreša. Ono, veže članovi zove na tamo sad, ne znam. I mi smo i oni sami. U tom kada četvrtkom radimo zajedno treninge, to je taj rapid trening bez kimona, radimo to kada četvrtkom zajedno. Nekad bude preko 30-40 ljudi, dosta je MMA borca. To je i za naše borce mnogo dobro. Na fuzije, tamo da osete tu razliku, često na takmičenjima dođu ljudi iz drugih sportova koji hoće da rade, koji inače rade grappling, koji će se oprobaju samo grappling, ili im je to neko pripremno takmičenje. I mnogo znači, ja vidim na sebi napredak od kad radimo zajedno sa CDS-om. Znači, jako puno se, to su neverovatno jaki momci, srčani momci. Znači, jedno je kad bi se, da kreći, trebaš nego u nekom klubu gde nemaš nekog drugu, ovde s druge strane imaš 30 pomaka koji su 90% njih profi momci i kojima je borba sve. I kad se s njim uližiš, pa ne, to bude loše. Da se u Srbiji desila tako ta fuzija s jednim MMA klubom i jednim odatnim kako da se napravi tako. Mislim da super funkcionišemo za sada. Tako da kažem, ja sam malo sam bio, ne skeptika, ne malo sam se plašao, što MMA je ipak nekako popularni. Tako da i jiu-jitsu svoju popularnu suštinski dugo je MMA sport. Tako da sam mislio da će to biti štetnije po nas, ali baš onako ti baš sam onako prijatno. Te nam prelivali ste u Evropi neku paralelu između jiu-jitsu ovde i jiu-jitsu u Evropi. Koja je razlika u treningu, u sistemu? Da li zaostajemo za Evropu? Zavisi za kojom zemljom. Mi smo recimo u Rumuniji, u Evropskoj uniji, oni na primjer u nekim gradovima najviši pojas je plavi pojas. Kad se pojavite, to je kao da je došao, ne znam i ja, ko. A opet imate drugi red u Poljskoj gde na jednom treningu bude 40 crnih pojasa, koliko nema duplo više nego u celoj Srbiji, bude na jednom treningu. Ali nivo džiu-džitsa gde god odu naši borci, što mi pokazuje rezultate, niko se nigde ne izgleda. Mislim da je nivo tehnike toga apsolutno dobar u Srbiji, čak i bolji nego u mnogim mestima. I definitivno što se ja primetio, da se radi jako kod nas. Znači, ima mnogo nekih škola po Engleskoj, dosta se rade te new school, Berimola, Rotenja, mi volimo to malo jače, nikad nismo 5-6 borbi ne radimo, svi su fizički dobro spremni. I nigde se ne može, ne da se gledaš, da uvek postojiš dobro od se. Svaki se dobro se spolja, na to i kaže, da sam ja učio spremiš, da sam ja učio, da ja ne ja učio, to je ono, što i prednosti, da sam i rezultati, ja ti stvarno sam na sve. Koliko je teško uvoditi klub, vi ste vlasnica kluba, koliko je teško uvoditi sa sportom koji su se ne radili sportom izbući neki veći profil? A ja moram da kažem, ja nisam Nemanja vodi najveći deo, kako taj tehnički deo, tako on uglavnom ja zagrejem i ja se dalje osjećam ono da hoću da dam nešto na takmičenju, da se takmičem, naravno tu sam sve, ali tako da mislim da je njemu možda i najteže. Sad kad nešto nije bio tu, otišao je u Makedoniju, poslao sam bio, sam što i sam umro, treba vrdiš računa, ono 30-27 godine povredi, da smisliš koju ćeš tehniku da pokazuješ, da to ima sve. Mi smo se tako trebali da Luka Šujek, pošto je Luka Šujek takmičen, ne, sa te strane, ja iskreno mislim, ako se odmah ne posjetiš nešto posto, ne možeš da se posjetiš sebi kao takmičen. To je ono što ja sam se gotovo siguran. Znači, ukoliko, jer ja gledam po sebi, ja kad sam otvorio tu, ja sam samo u izbrilici što se tiče neke svoje forme, čisto iz razloga što kad je nepar broj ljudi ti ne radiš, kad je neko nešto brisne, ti tu staneš da vidiš da je neke sudare, ljudi su ljudi i posvađaju se i
pomire se i imaju svoje teške trenutne svaka. Tako kad imaš puno ljudi, svako je za sebe. I ti nekako si osjećaš odgovornim za sve njih. Nekako je prema odgovorna se za tu disciplinu koja se dešava tu. I sad ti možeš se opustiš jedan put kad radiš u svom razvoju. Ja kad odem negdje neki kap, ja se odmorim. Kad odem negdje drugi ili na trening ili nešto ne moram da radiš. Ne da nam se odem po želijana, a ja se odmorim, stvarno ne različim ništa. Odmorim se i radim što mi se kaže. Čega živi klub? Je bila podrška sa strane. Čega živi klub? Je to samo šarenje ili imate podrška? Samo što bi sam stavio nekako ništa na tu sreću da mi ne živimo od ovog. Znači mi imamo svoje poslove van toga i sami ti možemo sebi da ostavimo neki luksus da mnogo ne razmišljamo o toj financijskoj komponenti. Ali u principu nismo nikad imali nikakve neke veće, da kažem, donacije. Imali smo nešto sitno, neke timona. Da. Ali meni ono što ja uvijek kažem, hvala Bogu, što nam je rekao, mi ne živimo od ovoga, nikad klub nije bio u krizi, ni jedan, hvala Bogu, za 5-6 godina koliko radimo. Uvijek je bilo odaziv ljudi dobar i ono što ja uvijek kažem, gospod Nemanja, ja tu klub će raditi. Nas dvojica smo dovoljni da odradimo borbu, 5 borbi, 5, nas dvojica 31. decembra, ispoštovat ćemo svakog ko dođe, nikad po tome da nam klub pozvat ni za jedan praznik. Nema pauze. Osim ajde, najveći verski praznik ili nešto, ali glavno znači nikad ne prema 31. decembra, kod 11 trening, nas dvojica smo tu do 11, trening će biti makar nas dvojica sami. Po tome smo pozvati. Ti si uče bio na pripremama, možda nam otkrije zašto si se pripremao, koje sledeće takmičenje i gde si bio? Bio sam na Belmekinu sa našim judo reprezentacijom, to je olimpijski centar u Bugarskoj, na 2000 metara od prilike. To je neki doživljaj koji ja ne mogu da poredim ni sa čim. Video sam, trenirao sam sa svetskim šampionima, sa najjačim ljudima u Srbiji, ali ono što sam tamo video, to je 10 sati dnevno paklenog treninga, bez kiselnika. To je nešto, ja sam se vratio, ja u životu svako spremna nisam osjećao. Osta se umorno nastavio sa nadam 13 treninga nedeljno sada, ali se osjećam nikad spremnije. To je znači, jedan deo juda reprezentacije naše, bio kukod kao da kažem osnova svega toga, njegove pripreme su to najbitnije. Ali, kažem, to je nešto što nekom treba, ne može reći ima da se opiše, mora da se vidi. To je, kažem, ako je nešto blizu, i pakla i raja u isto vreme, ako voliš to za tebe raj, ali i pakla mi je bilo 21 dan, nešto što nisam vidio nikad tako psihu ljudi, tako jak trening kao tamo. A zašto se sprema, mislio sam da ću ići na Evropsku, međutim zbog posla ne mogu, tako da evo sad idu Belgrade i Serbia Open, pa ću to, ako leti neko takmičenje preko, volao mi da ode, pa ćemo da vidim. Kako ti problem stvaraju pojedini klubovi koji su u borilačkom sportu i sad u ekspanziji, koji je jako postalo dosta vremena za MMA. Ljudi koji su doće držali kickboks, onako držaju MMA. Tu ima jiu-jitsu. Koliko ti ljudi koji nisu kompetentni za tako nešto, da mi napravi problema na vama? Jer se tu bukvalno može urediti neku popriču. Pa ja mislim da svako treba da na kraju krema drži trening iz onoga iz čega je kompetentan. Sad konkretno, ako ti kažu koliko to s nama, nema nikakve veze. Čovjek sam bira gde će ide, ako ti kod tebi uliva poverenje taj čovjek koji to drži. Ja sam ne znam kako bi se ni ti borili proti toga, ni ti zašto bi to radio. To je neka promocija sporta. Opet ti je to neka promocija, možda i loša promocija. Možda loša, ali... Nisam razmišljao iskreno o tome. Da postoji funkcionalan savez, vjerovatno bi on trebao da se postavili time i ukoliko bude jednog dana postojala, ja se nadam da hoće, pozabavit ćemo se tim pitanjem da naravno licencirani treneri. Pričam ti sad samo o jiu-jitsu, jer sad nema neke pretenzije. Drže jiu-jitsu da možeš da budiš licencen od strane saveza da bi mogli da držiš da radiš tamo. Kad se radi može krenuti na jiu-jitsu? Ko su godine za to? Što pre? A šta kažete roditelja kada je uzvrca za ono? Kako ti dođete da je ono uvijek sport za jiu-jitsu? Pa to je bolje pitanje za našeg drugara Marka Rapajića, koji vodi taj deče, on je dečko defektolog i ima pristup kako roditeljima, tako i deci. Nije isto, ja nikad, ja to stalno kažem, ja decu, jednom sam menjao Marka na treningu, samo ovaj jedan kreće udara glavom zid, ovaj hoće istući kroz prozor, ovaj udara loptu, ne može sa decu nego tačno. I jednostavno, kako on to sve funkcioniše, kako on to handluje, bolje njega da pitate, to dobro za sad je u odnosu na drugi klubove za kratko vreme sasvim solidno zaživao. Pričao sam sa Danielom Bračićem iz Gracie Barre koji ima možda najveću deču školu, možda se zajedno sa ovim sektorom već sada ne pogrešim, ali rekao je da su svoju godinu dana imali jedno dete, pa im ode, pa drugo dete godinu dana, znači jedno dete planiraju dva trenera njihova koji su fenomenalni, ja ih znam kao borci.
ali jednostavno nisu imali kod nas i to vrlo brzo razvilo na 5, 6, 7 i 8% dece u nekom trenutku bilo kod nas. To je malo i sreće verovatno, ali taj pristup kod nas koji ima kao defektolog je verovatno dosta utičan na to. Svakako četiri teško, ekstremnosti. Ovo mi je dodelio crni pojas, kakav je bio osjećaj kada ste dobili crni pojas? Dobro bi se ne bilo što ja, znači prvog trenera, a osjećaj je bio stvarno nevjerovatno, to je nekako svaki pojas je samo ne osjećaj, plavi pojas kad to malo isto kada... Da, svaki pojas je nevjerovatno dobar osjećaj, ali ja ne... Ali ima pojas, ali za svaki mora krvava se radi i nekako je to sve, ali crni pojas je stvarno nešto... Malo ljudi kaže da su pohvali sa tim. Nevjerovatno je. Kao kad zoveš fakult, nisi ni svesna kad dobiješ šta se dešava na ljudičku kuću pa sutra staviš u crni pojas na početku. Da, da, da. Sve vreme razvijaju za to. Nisu pojasevi nešto pretjerano važni u tvom nekom putu džiu-džitsa, ali opet svako slađe ko kaže da nema ljudi kjeve za dobar je stvarno osjećan. Ili kaže kao kruna nekog tvog rada koji je dugogodišnji stvarno svako je, ja mislim da je svako se bitio za pojas jako dugo trenirao i znači svako to sigurno. Koliko ima crnih pojasa u Srbiji? Znaš da su u Srbiji trenutno možda desetak, ali zajedno sa svima ovim momcima koji su otišli preko. I dva su ove sada. Da, ovo je dva desetak. Ja kažem, meni je to bio, meni je kao filmski trenutak, bio kada gledam hollywoodski film, u trenutku kad mi je majstor vezivao pojas, sve je stalo, što ono bukvalo ne čuo ništa, to je stvarno, meni se smeju kad sam pričao, bukvalno ne čuo ništa drugo, samo vidim njega i taj osjećaj. Ne znam, ovo je dobro nešto. Da možete da pomenite nešto u sceni, na sceni džiu-džitsu, šta bi to bilo? Što bolje promocije, iako može funkcionalna savjest. Treba vidjeti kako džudisti odpravljaju njihovo takmičenje. Najmanje džudo takmičenje u Šumicama koje su države tako dobro organizovano. Znači, eto, možda bi ja nešto u tom smeru razmišljao, ali ima dosta rupa koje treba da se popune, ali opet mislim da idem mnogo bolje nego što je bilo. Sad ima... Ljudi se trude, da, na svi ti crni pojasi koje smo pričali, već jedna državina sva klubova i tako. Ljudi se trude, bore se, pa čak i koji nisu tu, ima inicijative sad se praviti neke humanitarne seminare, pa... Ja, borimo se nekako svako na neki svoj način da prinese, pa ide na način da se... Znači, džiu-džitsu se možete boriti sa engleskim modom. Na engleskim modom ne znam šta je to. Ne vidim da je to tu magija, ali što ne znam koja je razlika času prednosti što su možda. Pa gi to je znači u kimonu, malo veći možda broj tehnika, u smislu možda malo bolja kontrola, ima više tih hvatova, više tih nekih gardova, dok je bez kimona ili no gi, borba u praktici u šortu i majici, opet i tu se otvaraju neke druge vrste pologa, druge vrste fiksacija, ali u suštini to je isti sport. Ima nekih razlika, ali svako ko trenira brazilsku džiu-džitsu trenira i grappling. Retko ko se bavi samo jednim, da kažem, aspektom toga, vrlo je slično. Mi radimo tri puta nedeljno kimono, dva puta nedeljno bez kimono i jednom po izboru ko hoće na ovom netu. Uglavnom si tu radim bez kimono. Znači, u Savo Lazić je toliko da ideš na flamu, to vas je spomenuo. Kako ste prizadali ti puta? Zapravo je sjajan momak i sjajan u parteru stvarno. I da kažem, jedan od boljih među MMA borcima sa kojima sam ja imao priliku da radim, stvarno je sjajan i pristup mu je čitavom treningu super. Mi smo isto njega dosta naučili onako... On ima jako dobro fiksaciju, on je čovjek koji radi po pozicijama. Nije mu odgovaralo, suštino nije odgovaralo, a kada mnogim nisu mislim da je to tako učenje Flavijom bilo sjajno zamišljeno, ali je to super osmislio, ali mislim da nije postiglo ono što smo mi svi htjeli od tog takmičenja da postigne, a to je puno završnica i atraktivnu džiu-džitsu, nego je dovelo do stoliga novog vremena. Da, bio je kao pokušao sa više novi, ali ako za 6 minuta ne uspe, onda se baca sa ih inoče. Dosta ljudi nije znalo, bilo je ono s tim. Prvo, dosta ljudi nije znalo, a drugo je bilo to da si ti imao šansu da izdržiš 6 minuta, pa onda izdržiš još minut i dođu. I to je bilo nekako... Pa ako imaš sreće, se sve se ti baca. Da, bilo je dosta i sreće, ako imaš i ali opet, eto, i to je neki vid takmičenja na koji mi, eto, prvi put smo sad susreli, pa... Sad znamo za ugodnicu. Sad znamo za ugodnicu, bit ćemo bolje sreće, bolje što kažu. I spora za slučaj. Ko su najveći divani, da ne bolo se, možda tu što pomalili, te uči... E da, Duško, tu se, to je jedan za sada, nego kaži da mi je rival Duško, moj dobar drug. Šalim se, ali čekam neko treće,
negde sam čuo da je on izjavio koji dobio se za revanš 1-1, e sad čekaj me njega. Prevao se. Dobro, on je mlad onda koji stvarno se jako radi, se je posvećen i samim tim rezultatima je dosta je. Mislim, bili ti prije treba na tima jedna na šta radi i seku to kao klub i bio ovaj... I ovako se jako ovo ako ovo trena sa njima je možda bilo lošo, tako da... Kažite nam, vi imate svaki subot od 12 km sparing. Da li svako da bi došao bez obzira na znanje? Nisam da ja ovo per metr može povremeno da dođe, ako mi govori ovako, znači po tome su mislim svi klubovi otvoreni. Bar mislim da je to i stvar džuđici, nikad niko neće obiti nekog da dođe. Nema ne spesifiju skoro, nema da ga ostavlja. Tri kod sam otišao su me dočekali stvarno sjajno. Čak su mi, sam tu, a moram mi te motive pomenuti iz Firenze koji su me dočekali i dali mi smešta i pustili me da trenem sa njima i vodali mi po nekim muzejima. Stvarno sjajno, džiu-džica i jeste jedan deo je taj neki, da tako kažem, kodeks gde te svuda prihvata gde god dođeš kao da si. I to je nešto što jeste poenta možda džiu-džica u nekom smislu, osim to je takve česte komponente koje je isto samo to važno. Za šta spremaš Vuk, to je njegov stran, takmičenje, što si ti prestao sa takmičenjima, pravo ti si pravo. Kažem, mi uvijek imamo velike planove, uvijek nekako je zbog posla, malo to redno pojmo. Spremam se da svake godine pa ćemo bojica da vam čekaj, da prošle godine sam ja teo da vam to evropsko projekstvo nisam ono. Dođemo do toga da kapališemo karte i onda ili se on povredi, ili se ja povredi, ili nešto na poslu bude nešto. Ravan posao bude da ne možeš da uzmiš na vreme, znači ja potukam. Teško je uspraviti, malo je ne fer ići nespreman na takvo takmičenje, bar se ja tako osjećam i za sebe i za Luka, a opet s druge strane ne možeš da se spremiš, treba ti recimo za ozbiljno takmičenje da spremiš da ti 8 nedelja. Ako živi nema 8 nedelja odmora da posveti baš džiu-džici, a opet da sad radiš do 6 popodne pa da posto da treniš, to nisi pripreme. Nije fair prema tebi, izaći ćeš, neće dati svoj maksimum, definitivno na tom momentu na takvom takmičenju. Da čemu ulaganje ako nećeš ispuniti svoja očekivanja i dati svoj maksimum. Ako držav performa, da li ste mislim, bilo se koliko naravno postavite sportu? Pa evo, ovo malo prosto sam rekao, radim sad 13 treninga nedelja, stvarno je teško. Znači, borim se sa nespavanjem, sa padovima koncentracije, plašim se ne razbolim, gledam što više da jedem, da što pravilnije treniram, ali evo, posljednji juče utru sam ustao, otišao na posao, još nisam došao kuće ovaj nešto dva dana i mislim, teško je. Čovjek da ostušuje svoje, da su pogleda nešto najgore, što te najviše vraća nazad, mislim sad čak i lakše pogleda, dobro ne treneš mjesec dana, tri nedelje, ti si već bolje da si lagano ti ne vidi mjesec dana, da si nisi pogleda. Znači iskreno, ona je ogromna komponenta, to svi koji se dove sportom znaju, da tu su možda je stvarno najslabiji zbog vremena, upravo zbog svega toga, tu bi volao da mogli da popravimo taj aspekt i sumnja, da suplementacija pada, što je neophodna za toliki broj treninga. Nije bilo loše. Naš sledeći gost će dobiti istinu izazov od naših sadašnjih gostija, pa da vidimo šta je to. Bilo kao spremljeni bude izazov. Ja da vidim šta ću da pitam. Čuo sam, pročito sam na Instagramu, neko je pitao to da će biti neki MMA borac, pa ste rekli da će sledeće biti MMA borac. Pa mi bude pitanje šta iskreno misli o brazilskoj džiu-džicu. Da vidimo šta je MMA borac iskreno. Pošto sledeći, verovatno isto neki atleta, vidimo da li može kao ninja da ustane. Ajmo. Evo posle treninga. Još jedno pitanje koje ste mene da pitamo. Ko je bio jači kad ste bili mlađi? Na 67 godina. Jednog roka sam ga tukao. Vidimo je da nikad nismo imali neku tu komponentu takmičarsku između sebe stvari. Ovo tu je bilo čudno to za Luka, pošto on mlađi brat. Očekivalo bi se da će on kad dođe, da kad je postao, da tako kažem fizički jači, da će imati tu takmičarsku komponentu, ali nije stvarno nikad uvek. I kad je bio jači, kad sebi prođe puštao, nego je to sam ja. Ko je sad jači? Sad ja i dalje. Iskusim. Uvijek postoji taj aspekt starijeg brata koji je psihički... Ali to je i u hirurgije baš čudno, zato što je ta kardija neurohirurgija su baš onako što se kaže kompetitne koja je naša. Ne, on kaže da je neurohirurgija kraljica, ja naravno pričam pri kardiju hirurgije teža, ali u svakom slučaju sve je to isto i nije ni važno na dvojice. Nekaj, stvarno nije nikad imao, to je meni baš čudno bilo za njega tu kompetitivnu komponentu kada meni. Ja naravno prema njemu isto nisam. Da, imam ja samo prema što završimo, što vidim da hoćete završiti, da vam damo majice. Da ovaj, da dvojica i da sledećem takmičaru date ovo sledećem momku
da date majicu našeg kluba za ispomenu. Hvala puno. Ja te kažem, da smo zavidivali sa vama, želimo vam sve najbolje i dosta sreće u daljem radu i gledat ćemo vas mi. Hvala i mi vam želimo puno sreće na sportskom planu i u karijeri, naravno. Hvala puno. Hvala. Hvala. Se vidimo nekom drugom koji. Pozdrav vas. Pozdrav. Želim vam se zahvalimo Vuku i Nemanji koji su nam donerili majicu kluba Vin sa njihovim potpisom. Ta majica će se naći na humanitarnoj licitaciji. A vi ukoliko želite da podržite ovu humanitarnu akciju, posetite naš Instagram profil za više informacija. Također želimo da se zahvalimo humanitarnim organizacijama Koža za veću i Tvojka iz bloka preko kojih će ići ova humanitarna akcija. Naravno želimo da se zahvalimo i vama na pažnji i na strpljenju. Mi se vidimo u sljedećoj emisiji sa našim novim gostom, kojom ne želim da vam otkrivam, a mogu da vam nagovestim samo da je mlad, da je pred njim svetla budućnost i da je on jedan sportac. Sportski pozdrav i vidimo u sljedećoj emisiji. Hvala.